To je jedna od najvećih stvari koje ljudi ne osjećaju. Ne osjećaju potpunu kontrolu svog života. Došao sam u period života kada mogu da želim da god hoću. Svuda mi je dobro, a mi je najlepše kući. Toliko sam grešaka pravio da je to nevjerojatno. Da li zbog bunta, da li zbog okolnosti, da li zbog toga što nisam imao dobre autoritete i uzore u svom životu. Svaka tvoja maska mora da bude autentično tvoja. Ako nisi zadovoljan nekom maskom, popravi je. Neću ženu da ugnjetavam ili porodicu. Neću nikog da ugnjetavam, ali neko me remeti sa ove strane. Ova maska mi je slaba. Srđan Zirojević. Ukoliko postoji jedno ime koje sam želio izgovoriti prilikom najave ovog podcasta kada sam počeo raditi, to bi bilo Srđan Zirojević. On je ekspert na temu samopoštovanja i ono što je zapravo potrebno da radimo kako bismo bili istinski srećni i uspešni. Ukoliko svi na svetu primene bar nešto od saveta koji on deli, ovaj svet bi bio drastično bolje mesto. Lično ga smatram jednim od najvećih stručnjaka na Balkanu u ovom trenutku, a vi se spremite za inspirativnu priču. Influence. Personality, nađi kontakt. Izgubio sve. Nekretnine. Ma šta ma jednu šansu? Dobrodošli u još jednu epizodu Empirisate Balkan. Ja sam vaš domaćin Aleksandar Stamenković, a sa mnom u studiju u Njujorku ponovo. Sada vratili smo se iz Srbije. Srđan Zirojević, na moje ogromno zadovoljstvo. Srđane, hvala ti puno što si odvojio vreme da dođeš čak i ovdje u Njujorku. Hvala što si me zvao. Inače, moram da kažem jednu stvar, a to je da je moj prvi intervju bio u Njujorku. Mislim intervju. Jedan prijatelj, ja, prijatelj Makedonac, bili smo ovdje sticanje nekih čudnih okolnosti. On je rekao, imali smo neki stari telefon Sony Ericsson. On je rekao, ajde snimimo ti mene, ja tebe, da se pravimo kao da je sve u redu. Intervju je. I tako je, čini mi se da je to bio moj prvi ikada intervju koji sam dao nekome, bio na njegovom telefonu. Eto, ja opet ne danas sam. o čemu je bila leč tada? Čisto ovako. Bila je priča, imali smo stvarno nekih sticaj čudnih okolnosti, ja smo završili u Njujorku, ne znam nija kako, iz Majamija. Tamo sam studirao i on je rekao, ajmo sad da se pretvaramo, da snimimo sebi jedan video za tamo za 10-15 godina, kao da je sve u redu. Uspeli smo. Ja nisam ostvario neke te moje želje iz tog mog malog intervjua, ali što kažu, pazi što želiš, može se i ostvariti. Tako sam hteo, rekao sam, znam da sam rekao, želeo da budem slobodan. Tako sam slobodu onako dobio u životu i čini mi se da je to najbitnija stvar koju sam eto i negde ostvario za sebe. Kada kažeš sloboda, sad si me dovezao na neko pitanje. Šta je za tebe sloboda? Pa dobro, sad, mnogo veći umovi na ovom svetu su pričali o slobodi i dali su neku jasnu definiciju nje i tako dalje, ali ja bih se osvrnuo na neko moje mišljenje, moje razmišljenje o samoj slobodi. To je definitivno jedna ideja da ti imaš mogućnost da budeš nezavisan od svih, od sistema, od ljudi, negde i moja supruga i ja, evo Marijana da pored nas inače, mi imamo tu ideju da odemo na van Beograda 30 km i da napravimo kuću jednom malom mestašcu i da se tu odvojimo od svih, da budemo samo održivi. I čini mi se da bi čovjek to uradio, da bi dobio na kraju taj deo slobode, mora da posloži mnoge segmente života. I to je ključno na kraju krajeva. I dok sam došao do svoje definicije slobode, ja sam prošao čitav neki set stvari i pitanja, samo dijagnostike lične. To je na kraju najbitnije, da postaviš neku dijagnostiku života svog kao i sve što radiš. Ti si u trenerskom poslu, ja sam isto dugi niz godina radio u profesionalnom sportu i znaš da bi nešto morao da počne, da bi nešto počeo da radiš, ti moraš da napraviš neku jasnu predstavu i presek stanja. Gde se nalaziš i gde ide tvoj život. Tako sam ja u nekom pravio taj presek i došao sam do situacije da je sloboda zapravo od mene odsustvo potrebe za svim ostalima. Porodica, ja, da ne zavisim ni od koga. Čini mi se da to najviše dolazi iz nekog unutrašnjeg stanja, tvojih misli i svega, da ne stvaraš potrebu za nekim za brigom, za budućnošću, za nekim prošlim događajima. Nisam ni za to da živimo u sadašnjem trenutku. Već jednostavno to je moment kad ti si miran sa onim gde se nalaziš. Nemaš potrebu za pažnjom, nemaš potrebu za dokazivanjem, nemaš potrebu za ostvarivanje nečih tuđih želja i tuđih misli, nego jednostavno to je to. Ljudi dođu, žele da promene mesto na kome žive, odu na neko drugo mesto i shvate da to nije baš tako kao što zamišljali. Neki su opterećeni životom u gradu, podu na selo i nakon nekog vremena nedostaje im
pažnja grada. Nešto nisu ispunili, već su pobegli od sebe. Tako da čini mi se da sloboda, nekom ovom slučaju, jeste sigurno moment kada koju god odluku doneseš, šta god da napraviš, da te ne mora tvoje misli, da te ne muči, da ne mučiš sam sebe. Tako da, eto, podelio sam joj neka dva segmenta, a to je odsustvo potrebe od svih ostalih i da možeš da živiš u skladu sa svojim odlukama. To je prava sloboda za mene. Sada sam nekako došao do neke nove misli kada si to rekao. Palo mi je na pamet ono što sam pročitao u knjizi, a to je otići ili ostati. Onaj deo kroz koji smo svi ovde Balkanci prošli da bi odlučili da napustimo svoj grad, svoju državu u tom sebe, možda u tom periodu da bi se oprobali u novom svetu. Ja u tom periodu nisam ni znao zašto, to sam ti malo pre rekao. Ja sam jurio uspeh. Jurio sam novac, jurio sam neke, nemam pojma, moja supruga, moja verenica u tom periodu me pratila. Ja shvatio da nakon toga da jednostavno da sve što nosiš, nosiš sa sobom. Znači da mi se nije svidjelo, nije mi se svidjelo ni država, ni predsednik, ni sistem. Nekako sam bežio od svega toga, a zapravo mi najvjerojatnije bežimo od sebe. Da li se slažeš s tim? Možda to je jaka je tvrdnja da li bežimo od sebe. Ja bih rekao radije da bežimo u neku potragu za boljim delom sebe. Znaš, nešto čovjek traži. Traži bolji život. Traži bolje okolnosti. Traži bolju situaciju, materijalnu, socijalnu, šta god je u pitanju. I lako je reći, ja ću otići. Sve ću da napustim, otiću. A gde ideš? I tamo ćeš negdje da sačekaš sebe. Opet moraš da pobediš sebe na kraju krajeva. Ti si taj koji je pravi okolnosti u tom svetu u kom živiš. Ti si pravi okolnosti u svom gradu. Ja pravim u svom gradu. I kad te okolnosti nisu dobre, mi kažemo, hajde da promenim to sve. Kriv je neko tamo. Odakle krenuti? To je ključno. Već sam rekao na početku, ali završit ćemo možda da započnemo i ovu priču na taj način. Ljudima će značiti, siguran sam. I meni je to značilo, to je dijagnostika života. Jednostavno. Napravi skalu od 0 do 100%. Kakav je tvoj život, ti, tvoja ličnost, na skali od 0 do 100%? Tvoje samopoštovanje, tvoje samopouzdanje. Samo napravi tu. Moje samopouzdanje je od 0 do 100 je 60%. Odlično. Šta je 100% za tebe? 100% je kada, ne znam, čovjek kaže, kada sam siguran u sve što radim. Kada ne preispitujem sebe. Kada nemam dilemu, kada nemam tremu, neko će ja kažem. Dobro. Šta je za 5% bolje nego što je sada? Za 5% je bolje da prestajem da obraćam pažnju na to što drugi ljudi pričaju. Dobro. Kad ćeš to da uradiš? Dobro. Uradit ću to danas već. Uzet ću i isključit ću sebe iz svih mogućih opcija da se zabrinem uopšte ako da mi je bitno mišljenje drugih ljudi. To je prva kategorija. Druga kategorija. Koliko procenata ti upravljaš svojim životom? Od 0 do 100. Neko će kaže 80%. Super. Znamo da što je veća kontrola, manje je doživljaj stresa. Stres manje trpimo. Telo ne prepoznaje da li je stres psihološki, emocionalni, da li je u pitanju fizički stres. Reakcija je ista. To je tako. Ako je tvoja kontrola tvog života, ako je tvoj osjećaj kontrole visoko na skali od 0 do 100%, ti ne trpiš tako toliko stres. Dobar stres označava jednu situaciju, a to je da u njega, kada uđeš, brzo izađeš. Mi pričamo o srčanoj variabilnosti. Dobro je kada je srčana variabilnost visoka. Jeste, dobro je. Označava neku rezilijentnost. Međutim, još bolje je kada je ona visoka, ali kad se stres pojavi brzo, da brzo izađe iz tog stresa. Da se opet vrati u svoje granice. Osjećaj kontrole svog života, ako je 100%, ti ne kritikuješ okolnosti, ne kritikuješ ljude pored sebe, ne osuđuješ
devojku koja te ostavila pre 4 godine ili vlasnika firme koji ti dao loš posao, ti imaš punu kontrolu. Oni tebe ne stresiraju. To je poteškoća, to je problem. Ali ti iz njega izlaziš lagano. Zato što imaš punu kontrolu nad svojim životom. To je jedna od najvećih stvari koje ljudi ne osjećaju. Ne osjećaju potpunu kontrolu svog života. Uglavnom to bude 20-30%. Opet, šta je 100%? A šta je za 10% bolje? Kad ćeš to da uradiš? Na isti ovaj način može se uraditi svoje zdravlje. Kakav je osjećaj mog zdravlja od 0 do 100%? Fizičkog, mentalnog. Moja duhovnost. Koliko sam povezan s Bogom. Nešto nedostaje. Ti napravi neki uspeh u životu. Nešto uradi. Zaradi ogromne svote novca. Nešto napravi što je veliko. Međutim, ako je praznina unutar tebe, džaba ti sve. To ne... Smisao ne priznaje materijalno. Smisao priznaje unutrašnji balans. To je deo smisla na kraju krajeva, kad se stvoji. Ako čovjek na ovaj način dijagnostikuje sve delove svog života, on bi mogao da vidi i napravi jednu skalu i da kaže, dobro, moja kategorija lična je na 50%, zdravstvena 90%, društvena 40%, neka emotivna 70%, moja prošlost mi je na 60%, moja budućnost, kako vidim sebe, potencijal, na 90%. Kad se sve napravi, to čitava skala, onda vidiš gde si ti. Ti kao pojedinac, kao autentična ličnost, bi morao da je... Morao. Ne bi morao. Bilo bi dobro da razviješ sebe do 100% tvojih svih nivoa koje imaš. Naravno, život je fluktacija razna, pa ti padaš, dižeš se. Opet, što brže padneš, brže izađeš. Ja igram jednu igru stalno, iako ne verujem u termin samopoštovanja, ali ga često spominjam. Meni znači, recimo, s nekim razgovaram, kakva će biti ocena mog samopoštovanja od 0 do 100% nakon ovog razgovora? Možda je 40. Čekaj, nema šanse da ja ovako završim ovaj razgovor i ovu priču sa nekim čovjekom. Hoću da bude 100%. Šta to znači za mene? Znači prvo da se nisam okleveo da kažem bilo šta. Nisam se plašio reakcija. Hoću da svaki put moje samopoštovanje bude 100%. U odnosu sa mojim prijateljima, sa mojim suprugom, sa nekim poslovnim saradnicima. Aha, sad ću ja prećutim da bi dobio posao. Moje samopoštovanje je 20%. Ja to za sebe neću. Pa dobro, kako drugačije da rešiš neke odnose? Rekao mi jedan prijatelj, to je sjajna priča. Bili smo na nekom treningu, sparingu i završili smo sparing i on mi je rekao, vidi, najviše mrzim kada s nekim razgovaram i pričam i on mi upada u reč 100 puta. Prekida me, ja kao ajde bit ću kulturan pa ću ja njega da pustim, da ga saslušam. On mi ponovo upadne i ponovo me se seče. Kao da mi pokazuje da ja nisam dovoljan. Ja ga pustim, ali dobro, eto, na kraju dobio sam posao taj. Ali to si mogao da uraditi drugačije, isto tako. Da mu kaže izvini, molim te. Ili čak nemoj da kažeš izvini. Nemoj da me prekidaš svaki čas. Neće funkcionisati. Poštujem te, ali pokazuješ mi ovako da me ne poštuješ. Ajmo da razgovaramo sa dobre polazne tačke. Kakvo je tvoje samopoštovanje nakon te rečenice? Moje je 100%. Neću da dozvolim drugima da me gaze. I ova dijagnostika života je jako bitna. Ako je svako napravi, svako je uradi, da vidi gde se nalazi. I koji su ti mali pomaci koje bi mogao da unapredi? Da krene ka nečemu. Sad zamisli 5 godina ovakvog rada. Tvoje skale se povećavaju. Tvoji odnosi sa prijateljima se povećavaju. Koliko se družiš. Koliko ljudi oko sebe imaš. Neke skale ti pokazuju. To je subjektivna procena svog života. Tako da eto, neka ovo bude neki malo duži uvod u ovo sve. Ono što je fascinantno je to što 70 do 80% ljudi koji uživaju u našim podcastima još nisu deo naše YouTube zajednice. Ako trenutno uživaš u ovoj epizodi, prepoznaješ vrednost u našim videima, molim te da se pretplatiš što nam omogućuje da dovodimo fantastične goste, a uzvratit ću ti uslugu kvalitetnim i inspirativnim sadržajem. Molim vas, kliknite na dugme subscribe ili pretplati se, puno nam znači. Jeste, odlična stvar. Ja recimo kada si ovo pričao, prvo što mi je palo na pamet jeste to što pre svega ja nekako nisam bio dugo iskren sa sobom.
A da nisam nekako ni bio toliko svestan da nisam. Ali praznina, mislim da je ta praznina koja ostaje zapravo nama daje uvid u to da mi nismo iskreni sa sobom. I mnogo dugo nisam bio iskren, to ti sada otvoreno kažem. Ali kako ljudi koji prvo recimo žele da odrade tu diagnostiku koju si sada rekao, kako da znaju da su iskreni sa sobom? Recimo, da li je važno da to bude 60, 70, 80 ili da čak i ako nije 100% tačno, odnosno ono što oni misle, kako da sa sobom nekako budu iskreni malo više? To je jedan prirodan proces i svako ga prođe. Postoji neurobiologija promene koja jasno pokazuje, jasno govori da je prvi znak promene neprihvatanje. Dakle, ne prepoznajem moje reakcije, moja ponašanja koja me stalno vode ka istim ishodima. Ja to ne prepoznajem. Drugi nivo promene, kad počinem da prepoznajem da nešto radim loše, a to me negde vodi. U toj fazi prepoznavanja je najbolji rad sa ljudima. Jer oni počinju da primećuju šta se događa oko njih. Primećuju te sitne korake, sitne promene. Dolazi faza održavanja. Zapravo, prvo ide faza akcije. Nešto uradiš, neko počinješ da radiš, neka budiš se ranije možda, ne znam. Govoriš ljudima da te ne prekidaju kad pričaš. To je jedna faza promene, dobra. Nakon akcije dolazi period održavanja. Dakle, sada moraš da održavaš to što si radio. U toj fazi održavanja ljudi se često vraćaju tamo gde su bili na početku. Zato faza održavanja traje od 6 meseci do 5 godina. Kada već novo ponašanje postaje automatsko. Dakle, ti bi morao da 5 godina budeš spreman da radiš jednu stvar. Bez izgovora, bez ičega. Da li je to prema sebi otvorenost, iskrenost? Ti ćeš u tome omanuti mnogo puta. Ali nakon mnogo ponavljanja, mnogo rada, mnogo padanja, imajući na umu i u vidu ove korake, promene koje se dešavaju, ti ćeš na kraju postati prema sebi otvoren. Otvorenost je ključna kategorija za rad na sebi, ako lažeš sebe. Mislim, da se razumemo, svi mi neke maske nosimo. Maska tvoja u ovom podcastu, moja maska u ovom podcastu, moja maska u kući sa porodicom, moja maska na nekom poslu. Ljudi stalno govore, skini maske. Zašto? Zašto? Ovo su moji štitovi. Ovo je moj borbeni štit za svet. Ovo je moja pidžama za spavanje. Ja sam pristalica veliki tih maski koje su autentične jedne ličnosti. Ja vidim zašto je razlika, sad skini, budi uvek to što jesi. Ne možeš, nije realno. Ne možeš da budeš stalno fin, dobar i ljubazan kao što se kući prema svetu. Ja moram da stavim oklop, štit kao što je. Poklonio sam jednu knjigu, ne znam gde je ta knjiga, gde si je stavio, evo kod Marijane. Marijane, tako je. Pisao je Steven Pressfield. Ja sam čitao jednu njegovu knjigu koju je opisao borbu Spartanaca i kako su oni stavljali svoje štitove za ulazak u borbu. Moraš. Ako nisi zadovoljan nekom maskom, popravi je. Neću kući da guram svoje samopoštovanje nad decom i ženom. Guraću ga pred svetom. Jer tu nešto štrči. Neću ženu da ugnjetavam. Ili porodicu. Neću nikog da ugnjetavam, ali nekome remeti sa ove strane. Ova maska mi je slaba. I japanska i poslovica govori o 3 maske koje ljudi nose. Svaka tvoja maska mora da bude autentično tvoja. Znači, budi iskren sa tom maskom. Tako to hoćeš da kažeš. Tako je. To divno. Borac, ljubavnik, ne znam, drug, prijatelj, neko ko ima, ko daje podršku drugima, to su prave stvari koje čovjek mora neguje. I čini mi se da sam ja to uradio, da radim to prethodnih godina svog života, jačam svoje maske. Ja sam u borilačkoj sali drugi tip. Ja ne mogu tamo da govorim ljudima, ajmo na špola. Taj momak hoće da me udari. Ja moram da mu vratim. Kad dođem kući, imam drugu masku za moju porodicu. To je neki drugi nivo mene. Nekad mi nije do toga da imam razumevanje za decu, njihova pitanja i sve. Ali onda shvatim da je to potreba moja. Ne, to je moja obaveza, odgovornost. To je deo onih 5 ličnosti crta. Savesnost. Šta znači to? To znači da si odgovoran, disciplinovan i organizovan u svom životu. Eto, i ovdje ljudi koji slušaju ovo, koji
koji imaju odvojili su vreme svog života da čuju šta ti ja pričamo, mislim da je bitno da razumeju da i da razmisle možda malo o ovom konceptu. Ko su napolju, ko su unutra, ko su na nekom drugom mestu. Napravi 10 uloga, ali svaka uloga sa njom moraš da budeš zadovoljan. Istinski. I to je to. Ja sam primetio, recimo sada si me naveo na ovo da kažem, i ovo sam stvarno osetio kod sebe, a to je da ja kad sam krenuo ovo nije moj posao, ovo nije nešto što ja radim, ovo nije nešto u čemu sam dobar. I onda kažem, dobro, ja pričam s ljudima, to mi je posao, mislim ta socijalna inteligencija o kojoj smo malo čas pričali jeste mnogo važna u ovom poslu i možda i najvažnije. Možda bih je stavio kao broj jedan kada je uspeh u pitanju. To ne znači da ne nosiš masku. Što sad rekao je fenomenalna stvar, a to je da budi iskren i autentičan sa to svojom maskom, a maska može biti drugačija na više strane, tako da to je super stvar. Zanima me, kako ti sad vidiš, evo posle mnogo godina si ponovo ili si skoro bio, ne znam kada si bio poslednji put u New York, kako vidiš sada uopšte Ameriku ili New York iz tvog nekog ugla? Moram da te pitam to pitanje. Promenilo se mnogo toga. Ja sam bio pre 18 godina ovde i prvo mi je bio utisak da u moje vreme, kad sam ja bio prethodni put, nije postojao španski jezik. Nisi mogao da čuješ španski jezik u Njujorku. Sada španski jezik je 70% komunikacije, to mi je onako negde, čini mi se, utisak broj 1. Njujork postaje veći, osjećam da država ima probleme velike, to se osjeti, to je u vazduhu, to je u mirisu, to je ta težina koja se stvorila i vidi se da nešto nije u redu. I ljudi žive ovde, došli su za nekim svojim boljim vremenima, boljim momentima za hlebom, što se kaže, ali treba imati mogućnost. Ja imam taj talent, to je dobar talent, da prepoznam kad će da nastupe problemi i da vidim nešto iza nečega. I osjećam ovde u Americi mnogo problema koji dolaze. Za državu, za ljude, za sve. Ja sam Ameriku volao. Bez dileme, uvek mi je negde volao sam na Balkanu. Ljudi, čini mi se, isto kao što Amerikanci imaju predrasude prema Balkancima, tako i mi sa Balkana imamo predrasude prema Amerikancima. Uglavnom kad nekog pitaš sa Balkana Amerikancima, svi kažu neljubazni su, nisu, hladni su. Ja recimo nemam taj osjećaj. Moje iskustvo studiranja ovde bilo je da su, kad je bio taj Thanksgiving Day, ja sam došao, to je bilo kao slava kod moje porodice, to svi te dočekali, svi su ljubazni, svi su hoće da čuju šta imaš da kažeš. Nego čini mi se da mi koji dođemo ne dajemo toliko prilike ljudima koji žive ovde, koji su ovde starosedovci, nego držimo se svojih, držimo se naših, ovi su nepoznati, bežimo od nepoznatog uvek, to je tako. Došao sam u period života kada mogu da želim da god hoću. Svuda mi je dobro. Ali mi je najlepše kući. Negde, tako sam zaključio. Kad sam bio mali, želao sam samo da želim negde drugo. Bežao sam od okolnosti. Bile su teške, to je očigledno. Ja sam obišao čitav svet, zbog posla, zbog svega što radim. I ljudi su ljudi. Imaju svoje probleme, svoje stvari. Bitno je samo gde se dobro osjećaš. Gde možeš da dišaš. Gde si lagan. Gde si slobodan? To je onaj moment. Gde te ljudi ceni i uvažavaju? Socio-ekonomski status. Koliko te poštuju? Socio-ekonomski status je povezan s bolestima. Ako te malo poštuju i cene, velika šansa da ćeš imati neke bolesti koje spadaju u tu kategoriju. Taj socio-ekonomski status je tu, u Engleskoj, Porto Riku, Americi, Srbiji, Hrvatskoj, Azerbejdžanu, svuda je. Gde si ti, koliko te ljudi poštuju? Koji je tvoj posao? Razgovarajući sa jednim prijateljem koji je vlasnik firme velike, rekao mi je da on čak se trudi da je njegov portir koji radi u toj firmi da bude kapitan fudbalskog tima. Mora da ima poštovanje negde, da bi bio zadovoljan. To je priroda čoveka. I onda, eto, ljudi koji žive ovde došli su. Lepo je svuda. Da se razumemo. Lepo je svuda, zaista. Ali je najlepše tamo da ti je mir u srcu. Gde si ti pronašao. Kad sam bio tvojih godina, ti si možda, koliko imaš godina? 35. Sa 35 sam želeo da budem trener Real Madrida.
jurio sam ka tome i danas više nemam tu želju. Danas mi je želja da idem u baštu sa mojom ženom, se probudim ujutru i da budem predsjednik moje bašte. Da imamo svoj luk, svoje jabuke, svoje trešnje. To sada želim. Za 5 godina, ko zna što ću poželjeti. Ja nemam taj problem, bukvalno. Možda ponovo poželim da živim u Americi, da živim u Mađarskoj, u Slovačkoj, gde god. U redu sam sa tim. Želje se menjaju, motivi, emocije, to je tako. Ukoliko možeš da izabereš jednu jedinu stvar na koju si najponosniji kada si ti u pitanju, šta bi to bilo? Uspeo sam da zavedem moju ženu. Nije što je ovde, ali to mi je najveći uspeh u mom životu, jer sam grešio mnogo. Mnogo sam grešio. Toliko sam grešaka pravio da je to neverovatno. Da li zbog bunta, da li zbog okolnosti, da li zbog toga što nisam imao dobre autoritete i uzore u svom životu. Sve greške kad tad platiš. Čekajte. Ako ne sad, za 5 godina, sad čekajte. Uvek su tu. I kad sam prvi put video Marijanu, znao sam da ona je iznad moje lige. Znaš kad kaže ona je, kako ću ja to? Onda se pojavi neki glas unutar mene i rekao, ajde pošalju poruku. I taj glas je najbolja stvar koju sam čuo ikada i koja me natrao da uradim nešto. Naravno, mučio sam se da je zavedem, nije bilo tako lako. Nije. Odbijala me, nije to da se vidi sa mnom. Sve na kraju pristale. Upornost. Istrajnost u nečemu. Aha, to je jedna crta mene koja je dobra. Super. Dobio sam ženu koja razume život na jedan spektakularan način. Mlađa od mene dosta, opet jednostavna je, jako. Nije komplikovano. Ne želi da izlazi. Ne želi da ide po klubovima. Želi mirnu porodicu. Prija mi to jako. Ne znam kako bi se nosio sa tim da mi supruga želi da ide svaki vikend da luduje i lumpuje po diskotekama. To ne bih onda bio ja. Mašta o porodici, o kući, o bašti, imamo iste želje, iste stvari. Mi smo totalno dve ličnosti različite, ali imamo iste vrednosti koje nas drže. I na kraju sam video da te naše razlike su toliko dobre da ja poželim da upoznajem to što ona voli, da to mi daje otvornost ka nekim novim segmentima života. I tako da je ovo jedna stvar koju sam uspio da uradim i taj dan kad je ona otputovala na more, u Sutomore, ja sam imao 100 dolara, sam imao 100 maraka, ne 100 evra je bilo tada u džepu. Dugovali su mi neki ljudi, neke pare za trening, ja sam ih zvao sve taj dan. Znao sam da moram da odem sa, iz Beograda po nju u Sutomore. Otišla je nakon 3 dana, znao sam neko će tamo zavesti. Sveža je veza, morske ljubavi, dešava se svašta. Ja sam rekao u klubu da moram da otputujem hitno negde. Našao sam, ne znam nija kako, 300 eura. Uzeo kartu za Tivat, zapravo Beograd Tivat. Prijatelj iz Budve došao je po mene motorom. Vozio me do Sutomora od Tivata na motoru. Ja ne volim da se vozim na motorima nikako. Došao sam, bio 3 dana. Uspeo da učinim čudo, da se zaljubio mene u ta 3 dana. I evo nas zajedno 14 godina kasnije. To je najbolja stvar koju sam uradio. Zato što ova žena je uspela da napravi od mene haotičnog čoveka, uspela da me dovede u jedan red, jednu organizaciju. I iako nije uspela odmah u tome, ja čini mi se da čak ne prepoznajem čoveka pre 2016. godine. Ne znam ko je taj tip. Nisu mi jasni njegovi postupci, njegova dela. Nisu mi jasne njegove emocije, njegove osjećanja. Ja ne znam ko je bio taj momak. Promena je došla 2016. godine kad sam se i razbolao negde, najteže u svom životu, i kad je došlo to menjanje. I tu je ona igrala najveću ulogu u mom životu, jer je bila tu, ako postojana. Nije bilo kompromisa da će ona da ode, da će da me kritikuje zbog mog lošeg stanja. Imao sam 90 kg, spao na 72 kg. Ego mora da umre. Ljudi koji su nekad išli u teretanu pa imaju mišiće, znaju koliko je teško se odreći mišiće. Sad to nekome zvuči bez veze, ali to je teško jako. Odjedno mi kaže jedan fudbaler, čovječe, ti imaš nogu tanku kao moja podletica.
Ja jedem sad 86 kg, 72 kg. I ona me je volala u svim mojim fazama života. Sa 72, sa 69, sa 90, sa 100, kad sam imao jednom trenutku. Uvijek je bilo to. Nije bilo bitno. Tako da je to moj najveći uspeh u životu i ona. To nema dileme. Hvala ti što si podelio ovo. Nekako mi je puno značilo i na neki način me dubinski povezala s ovom, jer sam imao sličnu priču. Kada bi mogao da odabereš jednu njenu osobinu, ne zato što je ovde, nego mene iskreno sada to zanima, koja se tebi, mislim, očigledno je koliko stvari voliš kod nje. Koja je ta jedna osobina koju najviše voliš? Lojalnost. Lojalnost. Ona je lojalna. Ja verujem da je lojalna. Ona mi pokazuje da je lojalna. Ona me je naučila šta je lojalnost u jednom trenutku života. Nisam znao to. Ali kad sam počeo da radim na sebi, kad sam ušao u te probleme i sve ostalo, ja sam video koliko je to bitno za jednog čoveka, biti lojalan. I samo zamisli jednu stvar. Postoji osoba na tvom svetu, na ovom svetu, pred kojom ti nemaš ni jednu jedinu dilemu da bilo što uradiš. Ona zna kad slažeš, zna kad kažeš istinu, zna kad imaš nedoumice, dileme. Ona zna sve. To je osoba koja je ušla u srž tebe. Bez te osobe ne da ne možeš ti. Ti možeš bez nje, bez svakoga se može na ovom svetu, ali ta izdaja je nešto najgore što može se dogoditi čovjeku. Kad neko kome si dao svaki pedalj sebe, te izda. To je teško. Zato je razvod od bračnog partnera jednak smrti. To je jedna mala smrt koja se dogodi. Izgubio si deo sebe. I Marijana je lojalna, nevjerojatno je lojalna žena i prijatelj. I pokušavam, uspavam da razvijem to i kod sebe isto. Da ne dajem nikada, trebalo mi je vreme da to osvestim, da ne dajem nikada povod da ona pomisli da ja ne bih mogao da budem lojalan njoj. Naravno, muškarcima to negde ne veruje se tek tako. Uvek. Ali eto, jedna jako bitna karakteristika koju cenim, nevjerojatno je cenim to, toliko cenim tu lojalnost da to nije lako ni razviti. Poverenje u nekoga bezgranično. Eto, neka bude to. Super. Sada mi je palo ponovo na pamet nešto interesantno za svoju suprugu. Kada nešto pričam, pričao sam ti malo pre, da sam vrlo dugo bio nekako neiskren sa sobom i sa drugima. Pa tako umem dok nešto pričam, ja nekako dobacim nešto da priča bude interesantnije, kako bi meni ljudi prihvatili više nego što, verovatno nisam sebi, to sam ja shvatio tako da kroz neki lični razvoj da nisam dovoljno sebi dovoljan, pa želim da se dokažem ljudima kroz neku svoju priču da budem dovoljni ili da nekako budem prihvaćeniji od strane ostalih. A moja supruga meni kaže u tom trenutku, ja, znači ono, između ljudi, prvi put ih vidimo recimo, ja nešto kažem, zato sam danas rekao više puta, samo čekaj da ti odgovorim iskreno, sad na primjer kad me Marijana pitala za ovaj dnevnik. Moja supruga bi meni rekla, pa nije baš bilo tako, ispred ljudi koje prvi put vidim u životu. I tada u tom trenutku me to mnogo nerviralo, ovaj, u smislu kao zašto me prekidaš dok pričam nešto, a onda sam shvatio da toliko mi je to značilo kasnije kada sam želao da budem iskreni sa sobom, te stvari da zapravo idem u tom pravcu, da svakog trenutka želim da budem iskren bez obzira kakva istina bila. I mislim da to mnogo znači. Istina nije laka. Istina je teška. Nosi odgovornost. Ozbiljno. Prema potencijalu tvom koji sutra bi mogao da postaneš. To je istina. Ljudi lažu. Bela laž. Sve laž. Laž je laž. Ali onom trenutku kad shvatiš da bi to morao da prestaneš da radiš, da imaš odgovornost prema sebi, jednu ozbiljnu odgovornost imaš. Zašto lažeš? Zbog čega imam potrebu da slažem nešto što mi ne pripada? Zašto? Pa laž je moment kad ti želiš da se izvučeš iz nečega, da se prestaješ drugačije. Meni su to dva bitna razloga. Iz čega ja to moram da se izvučem, a da ne mogu sa tim da se suočim? Ja nisam, neću budem traljav i kilav. Hoću da se suočim sa svojim poteškoćama. I
ako bi morao da izaberem jednu stvar koja je najteža da se uradi, to je govoriti istinu. To je moment kad ti sedneš na krevet i napraviš dogovor sa Bogom, koji je najbitniji dogovor na svetu. Taj dogovor ne sme da čuje niko. Ne treba da čuje niko, da ti obećavaš ljudima ili nekome, ja ću prestati, ili sebi da obećavaš, ne. Obećaj Bogu. Stvorio nas je ovakve kakvi jesmo i dao nam jedan smisao života. To je ključ. I svaki put kad hoćeš da izgovoriš laž, vidi zbog čega govoriš tu laž. Istina je visoko na ceni, priča o istini i laži. Jedna sjajna priča o tome kako je laž uzela odelo istine. I po svetu išla i ona se predstavljala kao istina. A istina je izašla gola iz tog bunara i jurila laž, tražila je da vrati njeno odelo. I onda je svet takav prema istini. Gola istina, svi izbjegavaju. A laž obučena istina uvek lepše i prijatnije. Tako da, govoriti istinu je jako bitno, značajno. Ako to neko može da ostvari, to je jedna velika stvar u životu, čini mi se. Slažem se. Marijana, slobodno možeš da sipaš vodu Srđanu, opušteni smo ovde skroz. I ja sam nešto dehidrirao ovde. Pošto idemo na neku važnu temu sada, a to je po meni možda i najvažnija tema ikada, to je sreća. Jer sve ono što radimo u životu, nekako to je taj neki osjećaj sreće koji želimo da ispunimo, jurimo ga, nedovoljni smo sami sebi, želimo više uspeha, idemo u tom nekom pravcu, ali retko ko ga dostigne. Dostignemo ga svi ponekad i ne treba biti non stop, kao što i tvoja knjiga kaže, ne trebamo mi biti srećni non stop. Ali ako generalno pričamo o sreći, ja sam radio neko istraživanje, gledao neke klipove, mislim svašta nešto, i jedno najveće istraživanje koje je Harvard je radio, ne znam da li je najveće, radili su 1938. godine i verovatno i znaš o čemu se radi. Do 2012. godine su izbacili rezultate kada su shvatili da je zapravo najvažniji faktor sreće odnosi, kvalitet odnosa koji ljudi imaju sa drugim ljudima, verovatno i sa sobom, ali uopšte i sa drugim ljudima i sa porodicom. Kako je tvoje mišljenje po pitanju toga sreće? Pa dobro. Pričaju svi o sreći, a evidentno je ako si stalno srećan da imaš neki problem. Što je neki poremećaj. Ne možeš da budeš stalno srećan i u stalno nekoj euforiji. Znamo kad se dešava to, u kojim trenucima. Sreća su trenuci koji se dogode, kojima treba uživati u nekom trenutku, to je sigurno. Kad se dogodi iskusije, kad se dogodi tuga iskusije, kad se dogodi bilo koja emocija iskusije. Osjećaj sreće, ja bih ga nazvao sa osjećajem ispunjenosti. I nisam pristalica te priče potraga za sreću. Mislim da je to totalno suludo. Da neko traga za trenucima koji će da ga ispune. Oni su svuda. Prvo živi si. To je prvo velika sreća u ovom trenutku. Živi si, zdrav si, ne boli te ništa. To je. Ne može bolje od toga početak, ja mislim. Drugo, ako ti je porodica zdrava, to je isto sreća velika. Evo je, odmah je osjetiš u trenutku. Promena perspektive, fleksibilnost u razmišljenju, to je deo mentalne čvrstine čoveka. Čovjek ne treba da juri za srećom. On mora da samo sagleda realne okolnosti oko sebe. I da shvati da potraga za srećom je potraga bez smisla. Najveći smisao je da živiš. Otkriš šta ti je potrebno. Dijagnostika života. I kad ti popraviš delove svog života, sreća dolazi hteo, ne hteo. Ti ne možeš tu da se izboriš, da se iskobeljaš, da pobegneš u nje. Ne možeš, to nije realno. Kako? Kad si odjednom odgovorio nekome nešto i to ti se dopada. Zadovoljan si. Srećan si zbog toga. Najbitnija sreća u životu čoveka i taj trenutak sreće je kad se rodi dete. To je istinski trenutak sreće. Ja sam imao mnogo srećnih trenutaka u životu kao i svi ljudi, ali taj ne može ni sa čim se poredi. Jer sreća nosi deo odgovornosti. Ljudi koji su dobili na lutri, na lotu, su uglavnom nakon toga izgubili sve. Izgubili su porodicu, izgubili su prijatelje, izgubili su sve, sav taj novac su izgubili. Sreća je odgovornost. To je neki trenutak sreće, nešto je došlo na tek tako. Moraš da imaš deo odgovornosti prema stresnim momentima. Dobiješ i dete. Najsrećniji događaj u životu čovjeka. Rodio se neko.
po prvi put u tvom životu ti imaš osjećaj da možeš to od nekog da voliš, a da ti nije potrebno da on voli tebe. Ti to čak nije upitno. Ne možeš da ga pitaš da li me voliš. Nije ti potrebna ta uzajamna veza recipročna. Ja tebe volim, ti mene. Ako ti mene ne voliš, zašto ja tebe da volim? Ne. Ti ovde voliš. Voliš svoje dete, pa to je tako. Ne možeš da uradiš ništa povodom toga. I to je jedan najbolji odnos koji bi... To je jedna povezanost ljubavi i sreće u trenutku. I ko to može shvatiti, to je fenomenalno. Samo zamisli to. Mi svi volimo neke ljude pored nas, a tražiš za uzvrat da oni tebe vole, da oni tebe poštuju, da oni tebe, da ti daju neku privrženost u nekom trenutku. A ovde dobio si, rodilo se dete i voliš, a imaš punu odgovornost prema tome. To je sreće, čini mi se u tom trenutku. Ja sam, kada se moj sin rodio, u tom trenutku pitao sebe da li sam ja presrećan. Ja sam plakao od sreće, mislim, tada. Mm. I pitam se da li plačem zbog toga što je sve u redu, zbog toga što je Maja dobro, ili zbog toga što se sav ovaj stres završio sada. I nekako sve se povezalo u jedno. Ali nešto što mi najviše stavilo utisak, i drago mi je da to podelim sa našim ljudima, Balkancima, koji verovatno drugačije ovde možda malo shvataju stvari, ali dole ne. Ja sam bio prisutan, ja sam bio u bolnici kada se to desilo, a bukvalno sam skoro 9 meseci pričao neću biti tamo iz nekog straha koji sam onako stavljao po stranu. Mislio sam da jednostavno samo ono, bit ću macho man koji ne želi da bude tamo. I ja sam nakon izlaska iz bolnice, to mi je važno da podelim jer to osjećam, toliko više cenio ženski rod, kunim ti se da me to držalo, pa evo i do dan danas. Ja kad se setim trenutka i celog tog procesa, ne samo porođenja, nego uopšte tog procesa, ti gledaš kroz šta tu žene prolaze, ja sam totalno promenio mišljenje kada je u pitanju ženski rod. Pa meni bi bilo zadovoljstvo da i ljudi kod nas, ja ne znam da li se to kod nas dešava sada, da li ljudi kod nas idu na porođaj, ali to je velika, velika lekcija za nas, muškarce. Dobro, žene bolje trpe bol. Tačno. To je evidentno. I to je, nauka to jasno pokazuje. Žene su snažnije. Ne snažnije fizički. Snažnije su mentalno. Rezilijentnije su ličnosti od muškaraca. Lakše kad se dogodi neki razvod ili raskid između partnera, žene više, intenzivnije doživljavaju emocije. Ali lakše iz toga izađu. Dok muškarci teško iz toga izlaze. Zato ćeš mnogo vidjeti priča koji su pisali muškarci o nekim ljubavima koji su bile nesrećne. A manje kad to pišu žene. Ja često kažem da su žene možda negde snažni mentalno pol. Porodi se. Šta je? To nije šala. To je sigurno. Ali ne bih možda mogao da definišem sad i da podelim ko je tu bitni, ko je tu značajniji, koliko mi muškarci moramo ocenimo žene, koliko ne moramo. To je jedna veza koja je uzajemna. Pogotovo ako pričamo o odnosu tebe i tvoje supruge, ili tebe i tvoje devojke, ili devojke i momka, poštovanje mora bude uzajemno u svakom trenutku. Ti nju ceniš, ona tebe ne ceni. Imaš problem, direktan. To nije taj odnos koji ti želiš za sebe. Ti su odnosi među muškaraca i žena jako komplikovani i kompleksni. I ne možemo tek tako da ih svrstamo u neku kategoriju. Ljudi lako pričaju o tome, znaš, on je takav, ona je takva. Ne, ne, ne. Vi ste oboje takvi. Ti si u potrebi si da pronađeš ženu ili muškarca koji će da zadovolji sve tvoje potrebe. Koje potrebe? Da se razvijaš. To je jako bitno. Ako ima ženu pored sebe ili muškarca pored sebe koji ne podržavaju tvoj razvoj, nisi srećan. To je sigurno. I ne možeš biti. Nema šanse. Seksualno. Seksualnost je jako bitan deo dve osobe. Kažu, ima istraživanja koje pokazuje koji su parovi najduže u odnosu. Oni da je strast i dalje snažna. Strast se održava. Neki kažu da strast prestaje. Ne. Istraživanja opet jasno pokazuju. Nakon 20 godina braka
oni partneri koji su održavali strasne trenutke i veze, koji su negovali svoju strast, imali su aktivne iste delove mozga kao i na početku kad su bili zaljubljeni. Aha, nauka nam pomaže da otkrijemo da se strast održava. Tako da, ja izuzetno cenim ženski rod, tu nema nikakve dileme i poštujem moju ženu. I čini mi se, ne znam kako bi to bilo recimo da imam neki loš odnos ili tako, kakav bi bio moj onda stav prema, mi iz iskustva vučemo sve. I opet kažem, moja sreća je što sam s takvim partnerom koji mi daje mogućnost da ja primećujem njene vrline i njene kvalitete i koja, da, ljudi ne pomisle da se mi nikad ne prepiramo, stalno prepiramo. Mi smo, dok smo došli kod tebe ovde, imamo stalno to neko nadmudrivanje koje je fenomenalno. Baš smo komentarisali koliko je dobro kad je naša od 20 interakcija, mi imamo 12, 13 oni koji nas izazivaju da postavimo neke nove granice. To je, mene to za, to me inspiriše. Dopada mi se. Ne znam kako bih živio u nekoj vezi koja je letargična. Da je sve mirno, mirna luka, svi razumemo sve. Bilo bi to sve okej, ali nedostila bi ta strast, ta žica. I istraživanja govore o tome isto. Na 10 interakcija među partnera, oni koji imaju, ne znam, 70% interakcija koje su mirne, ne dešava se ništa, oni se razvode. Oni koji imaju isto takve koje su u prepirkama, oni se razvode. Oni koji imaju jednak broj interakcija, kada je mir i kada je svađa, oni ostaju najduže zajedno. Rasprava. Dakle, to nam govori da naš partner je kao deo nas i ti sam sa sobom moraš da imaš rasprave s vremena na vreme. Sam sa sobom se ne slažeš oko nečega, oko postupaka, oko nečega što radiš. Tako i partner, ako nas ne izaziva na promene koje su dobre i ne dozvoljava da mi njega izazivamo na promene koje su dobre, to nije perspektiva. Ja volim što naša deca uče od nas i našeg odnosa. I jedna žena mi je pričala, jedna nevjerojatna priča, pričala mi je kako biste vi reagovali da vaš partner se smeje kada vam vaša deca kažu da ste vi glupi. Zamislite u kom to koliko je daleko otišao taj odnos. Kako reaguje vaš partner? Smeje se. Kažu, eto vidiš, oni te ne poštuju. Pa da. Zato što ti mene ne poštuješ. Kako bi ti reagovao, pita mene. Kako? Možda im padne to na pamet da jednom trenutku da kažu nešto protiv moje supruge. A šanse to je. A to je taj stav. I to je odnos muškarca i žene. Gde su oni su ključ. Deca mora da znaju i da kupe iz tih odnosa. Oni imaju neizmjernu ljubav, ali poštovanje mora bude konstantno. Sa svih strana. I to vidim da nedostaje zapadnom svetu. Na Balkanu je to malo još ekstremnije. Pa su žene malo... Muškarcima na Balkanu možda treba malo više emancipacije u nekom trenutku da daju, da posvete pažnju malo i tim emocijama, tim osjećanjima, se priča o tome. Kako se osjećaš ti pored mene? Si dobro pored mene? Šta mogu da promenim da ti bude bolje? Meni je pored tebe super. Ili ne prijam i ovo kod tebe isto. To je jedna dinamična igra muškarca i žene, ravnoteža se stalno uspostavlja i porodica se tako razvija. Sa još jednom sam prijateljicom pričao koji imaju drugačiji pristup porodičnom životu i sve ostalom. On ima drugačiji stav. Njen stav je takav da deca ne smeju da znaju šta su zabrane, šta je nije loše, sve mora kroz jednu priču, šta se događa. Nakon nekoliko godina rekla je da njeno dete ima probleme u školi, u socijalizaciji. Ima probleme u vrtiću. Izbacili su ga iz dva vrtića. Zašto? Zato što nije dobio jasna pravila. To je uloga porodice. Postavi jasna pravila. Znači, malo sam otišao na par strana, ali čini mi se da je ovo jako bitno. Koliko god da su teme daleka jedna od druge, one spajaju sve u jedno. To je odnos muškarca i žene. Njihovo poštovanje, njihova igra, njihov taj neprekidni niz udvaranja, rasprava, ali i oni kad se raspravljaju, kad neko želi da se umešati, ne, izvinjavam se, mi sad postajemo saveznici.
sad smo najbitniji saveznici. Ti misliš da to što se nas dvoje raspravljamo, da ti imaš mogućnost da uđeš, da staneš na nečiju stranu, pa budeš protiv mene, nema šanse. Mi smo jedan stub. A taj stub ima preverenje unutar sebe, to je normalna, normalna situacija. Tako da eto. Fenomenalno, mnogo mi je drago što si otišao na više strana, zato što je ovo tema koja je mnogo važna. Mnogo važna, po meni možda i najvažnija. Moj sin meni kaže onaj dan, to sam hteo da pomenem, zapisao sam negde. Ja sam nešto bio, došli smo iz Srbije i sad bili smo ja i on jet lagged. Znači ono, budimo se u 3-4 ujutru. Ja sad gledam da ga ostavim malo da kasnije legne, da se ne bi budio u 3-4, jer budi Maju koja je 9. mesec, ona jadna, jedva ono, nosi samu sebe. I a ja moram na posao, krećem u 5:30, trenzi su mi od 6 ili 7 i sad mi je žao, ona ceo dan je ona, ali ne znam kako da rešim tu situaciju. I onda uveče nešto, ja sam se iznervirao bio i sad sedim sa svojim sinom koji je 3 godine, 3 i po godine ima, u junu će biti 4. I sad pazi ovako, nisam verovao. Ja sedim i onako nervozan stojim i kažem, Matija, ne možeš da budeš ovde u tom krevetu, moraš kod sebe tamo, kako bi tata spavao. Mislim, moram da legnem da spavam, sutra idem na posao. I on meni kaže, tata, slušaj me, biti nervozan, tužan ili srećan je sve normalno. I ja u tom trenutku gledam u njega, a on se kao blago smeška, da me nasmeje, da bi ja zovem Maju. Kažem, komu bre ovo rekao, čoveče? Kaže ona meni, ne znam, verovatno sam ja u nekom trenutku, jer mi njega učimo sada emocijama. Mi njemu pričamo, kada Maja recimo plače, Maja ga ne slanja iz sobe. Nego, kaže, mama je tužna, dođi kod mene, on sedne kod nje u krilu i, ona njemu kaže, mama je sada tužna, mama će možda malo i da plače, to je sve normalno. Ali bit ću okej. Okay. Bit ću ubrzo, čak i kad se isplačem, bit ću bolje. Neverovatno je važno za decu da imaju tu emocionalnu inteligenciju od malena, zato što smatram da na Balkanu to još uvek nismo na tom nivou na kom bi trebalo da budemo, jer ja kad odem dole, ja se iskreno iznenadim kada vidim svoje drugare iz detinjstva koji imaju naviku da rade stvari koje mi ne radimo ovde. I eto, to sam teo da podelim. Kako je tvoje mišljenje po pitanju toga, te emocionalne inteligencije od malena? Moram da kažem da mi, naša deca imaju 12 i 10 godina, nisu nikada dobili batine, nismo ih nikada udarili. I oni jednostavno su naučili, mi razgovaramo s njima stalno mirnim tonom. I već kad se malo podigne ton, već znaju da tu više nema šale. Međutim, dopada mi se kako su razgledi sebe, pa ja nekad onda kažem, moja ćerka je fenomenalna, ima brz mozak, kako razmišlja brzo, to je nevjerojatno. Ja kažem, Helena, idi u svoju sobu, ovako ne možeš da pričaš. Ona kaže, dobro, a kako misliš da ja iskažem sebe ako ne pričam ništa? Upravo je. Jeste. Upravo je, dete. Mi je to učimo, onda u nekom trenutcima kažem, idi u svoju sobu, to nije u redu. Svi počnemo se smejemo. Dobro je, razvija se na pravi način. Apsolutno. Ali sam ja zaboravio šta smo teli da naučimo. To je stalna borba opet, sebe i sebe. Emocija, inteligencija, ne znam koliko se slažem sa tim terminom. Čitao sam knjigu David Goleman, on je komercijalizovao emociju, inteligenciju, stavio je napravio od nje čitavu komercijalu, ali ne vidim što je to, taj termin dalje od opšte otvorenosti u tih velikih 5 crta ličnosti. Čini mi se da imamo već te, pravimo neke termine koji su popularni, koji imaju nekoga, ali zapravo to nije ništa novo. Emocionalna inteligencija, ajde, ući ćemo u tu priču tako kao da je to, inače postoji kritika emocionalne inteligencije takođe u naučnim krugovima, gde se daje kritika da testovi koji nju pokazuju nisu validni. Nisu ponovljivi. To je jako bitno da nešto bude ponovljivo, da znamo što radimo. Takođe ne može da se definiše koja je razlika između da se definiše razlika u testovima kod emocionalne inteligencije. Ali znamo šta ona mora da ima, da kažemo. I sad kad pogledamo njene neke kategorije, vidjet ćemo da se to ništa ne razlikuje od samokontrole i samoposmatranja, koji su u osnovi to što jesu. Mi moramo da znamo da prepoznamo emocije. Znači prepoznavanje emocija.
To je sposobnost to. Prepoznavanja emocija. Drugo, sposobnost razumevanja emocija. Šta je prepoznavanje emocija? Da prepoznamo kako se osjećamo. Mi i drugi ljudi. A tako? Razumevanje emocija. Da razumemo kako se osjećamo. Da analiziramo ishode i posledice nekih emocija koje doživljamo. Tako? Kad pričamo ove dve kategorije, to se razvija, to se trenira, to se vežba. Kako? Samo posmatranjem. Neki osnovni način koji dolazi. Šta je sljedeća stvar koja je bitna? Upravljanje emocijama. Šta to znači? To znači da moramo da kontrolišemo sebe i svoje emocije. Opet dolazi do samokontrole. Korisno korišćenje emocija. To je sljedeća kategorija. Šta ona označava? Ona označava da smo mi u mogućnosti, u stanju, da naše emocije koristimo kao motivaciju za neke ishode i neka postignuća koje želimo da ostvarimo. I pričamo o socijalnoj veštini. Šta to znači? Empatija, komunikacija sa drugim ljudima. Da osjećamo njihove i te ekspresije, verbalne, neverbalne, da znamo. I oni su stavili taj čitav sistem u emocionalnu inteligenciju. A vidimo zapravo da je to osnova nekoliko ključnih stvari. Samo posmatranje, samo kontrola. Čini mi se da se to sve razvija. Jako dobro se razvija. Bez dileme. Kako? Razgovorom. Reči leče. Ne znam šta bolje leči od reči. Kad imaš neki problem u životu koji te opsao, koji te namučio i ti o njemu razmišljaš i vidiš sve ishode koji su mogući, sve ti je tu jasno, odjednom neko pored tebe ti kaže bit će sve u redu. Ili dati neko logično objašnjenje koje si već imao ti na umu, ali njegove reči, kako ih je složio, kojim tonom je izgovorio, sve nameste. I odjednom taj problem više nema tu težinu. Mi u našoj porodici razgovaramo na ovaj način. Razgovaramo o tome da prepoznamo emocije, da ih razumemo, da ih analiziramo, njihove uzroke, odakle nastaju i gde nas vode. Radimo o tome da upravljamo tim emocijama, da napravimo samo kontrolu nekad. Da li mi uvek u tome uspemo? Ne. Ali da li prepoznamo to nakon 5 sekundi? Da. Bravo. To je već veliki iskorak napred. Ono na čemu ja radim najviše kod sebe jeste upravo taj moment, a to je da koristim svoje emocije kao motivacijono gorivo ka nekim ishodima koje želim da ostvarim u svom životu. I to pokušavamo prenesemo na decu. Međutim, teško je. Zašto? Prefrontalni korteks još uvijek nije razvijen. To je zašto se stavlja prefrontalni korteks i limbički sistem zajedno. Zato što je to jedan deo velikog sistema gde su emocije igraju ključnu ulogu. Ja sam ovdje inače u Americi. Moram da kažem, evo nisam ovo ispričao, ovo je bitno. Od uvijek sam razumeo da i shvatio da zašto sam rekao da sam pravio mnogo grešaka u životu? Zato što sam od uvek razumeo čoveka dobro. Od uvek sam me zanimao čovek. Zanimala me duša, zanimao me sistem čoveka, ali sam edukovan u nekim drugim sferama. Otišao sam u neku školu koja se bavila elektrikom, pa na kraju kad nekoj ekonomiji, pa na kraju u sportu. Sve je to super. Ali imao sam prijatelja koji je studirao psihologiju kad sam ja studirao nešto drugo. Ja sam čitao knjige te zajedno koje je čitao i on. Od uvek me je to zanimalo. I tek sam onda sa 35 godina shvatio da ja želim da promenim moju karijeru. Pa otišao sam na okupacionu terapiju, pa sam evo sad na psihoterapiju. I došao sam u Ameriku ovde, između ostalog, za doktorat koji želim da upišem. Tražim dve laboratorije, sam kontaktirao koje bi mi pomogli da nastavim moj doktorat ovde vezan za inhibiciju prefrontalnog korteksa u stanjima uzbuđenosti. Dobio sam negativne odgovore, još uvijek to ne rade u tim laboratorijama to, ali dalje tražim sistem kako su savršeni. Jer sam video da ovo sve o čemu se priča ovde, da čoveku obično nije potreban talent nečiji, da neko prepoznaje nešto, nego potrebno mu je i neki papir koji stoji tu. Ja sam veliki pobornik školskog sistema. Ogroman. I zato smo i krenuli, eto moja supruga je i socijalni radnik, tako, to si završila. Pitam te tako. Ima nekoliko fakulteta pa zato. Isto je na okupacionoj terapiji masterirala zajedno sa mnom. Sada je četvrta godina psihologije. Negde
jako puno ulažemo u to formalno obrazovanje. Ne samo zbog toga što će neko drugi da kaže, aha, ti imaš taj papir, pa to radiš dobro. Već to razvija i tvoje kompetencije prema, samo prema sebi. Odjednom počneš da poštuješ sebe, jer si uložio energiju u neki papir, neki dokument. Ti si možda znao i više ono što si učio na tom papiru, možda to nije toliko bitno i značajno za tebe, ali dobio si sposobnost da kritički razmišljaš o značaju i korisnosti nekog, o nečega o čemu učiš, o čemu pričaš. I čitava ta nauka o čovjeku je mlada. Mislim, mlada. Filozofi su pričali o čovjeku na jedan način koji je spektakularan bio. Religija, mi smo iz religiozne porodice, i religija daje pravila duhovnosti koja su sjajna. I opet je pitanje edukacija i teolozi, to su ozbiljne škole koje prolaze. Dakle, edukacija formalna i neformalna su fundamenti čovjekovog života. Evo, imam 42 godine i dalje idem u školu, školujem se. Deca moja to posmatraju. I danas ne razumeju. Ni moja ćerka koja, ona, zašto? Ona ne vidi školu kao nešto bitno u životu. I ima neki drugi mozak. Pravi ideje za neke druge stvari. I mi imamo sad jedan naš zadatak koji želimo da uradimo, to je da naučimo to dete kako da razume bitnost edukacije. Zašto je ovaj loš segment stavljen na edukaciju, na formalno obrazovanje? Zato što to nije uspeh. Pa se kaže, aha, evo ga, ima 3 fakulteta, nije uspešan. Ja od njega više zarađujem. Pa da, zarađuješ možda, možda si u pravu, ali to ne znači da je to uspeh pravi. To što imaš 5 stanova, 4 automobila, ne znam nija koliko na računu svom, ti nisi uspešan. Zašto? Sačekat ćete. Kad tad? U životu. Ovaj prodor koji dobiješ ovim knjigama. Neko je napisao najbolje od najboljeg u ovoj knjizi. To je njegovo najbolje od najboljeg. Trebalo mu je 20 godina iskustva da to pročita. 20 godina iskustva da napiše knjigu od 150 strana. A ti si to iskoristio i pročitao i usvojio za 15 dana. Kakvo bogatstvo. Slušaš kako on spaja reči, kako ih formira, kako ih formuliše. Odjednom ti vidiš rupe u tvom izlaganju. I shvataš da bi ti mogao drugačije da pričaš, drugačije da govoriš. Treba ti konkretnost i jasnost. Ako ne znaš da kažeš kako se osjećaš, ako to ne možeš da verbalizuješ na pravi način, ti nisi na pravom putu. I priča čitava o inteligenciji emocionalnoj i kako mi to radimo sa našom decom, jeste upravo to učimo i da verbalizuju. Zbog toga sam napravio duži uvod edukacije. Jasno. I svega, zato što moraju da znaju kako nešto da verbalizuju. Moja ćerka ima sada zadatak školski da napiše priču o boginji Ladi, slovenska boginja. Napisala ga je, nekako. Ja sam rekao, to nije dobro. Potrebno istraživanje. Moraš da složiš, formulišeš svoj sled misli, da bude jasan, da bude koherentan, da bude koncizan. Jel to te čeka sutra i u odnosu sa, u tvom životu? Šta želiš? Pa znaš, ja bih hteo da uradim to, ali mislio sam tamo zato što mi je rekao jedan prijatelj. A inače on ima ženu koja je drugarica sa... Ti pojma nema šta je on hteo da kaže. Gde je ušao, o čemu priča, to vidiš stalno s ljudima. Pitaj ljude kako se osjećaš zbog toga. On će da krenati priča o svekrvi, o tašti, o okolnostima, o događajima, a ne kaže konkretno. Ja se osjećam loše. Čini mi se da vlada samo neka emocija ogorčenosti i gorčine koju sam dobio zbog toga što su svi drugi ljudi uspešni od mene. Jasno, kratko i efikasno. Pa iz toga sad izvuci male podkategorije tvog života. Zato su knjige nestaju, izumiru. Gledamo video snimke. I taj video sadržaj također, dobar je, ljudi uče iz ovoga sve. Ali često dogodi se da to je nekoherentan tok misli. Kamere, svetla, sve ovdje utiče na to. Zato je knjiga jedna navika, to je jedna super moć čitanja. Ja mnogo čitam. Zaista. I moje su misli složenije. Jasnije definišem stvari u svom životu. Jasnije postavljam svoje ciljeve. Mogu i tekako da ih obrazložim sam sebi. Često radim istu stvar, a to je
napišem sastav kratak o tome šta želim, pa napišem sastav kratak zbog čega mi to nije potrebno. Evo ga sukob mene i mene. I između je istina koju kad ja uradim, znam da je to to. Dakle, i to je taj deo te pričamo o toj emocijalnoj inteligenciji koju nisam prihvatio još uvek najsjajnije, ali prepoznavanje, razumevanje, upravljanje, korisno korišćenje i to je socijalna veština, deo socijalne veštine. Da, mislim, to je najvažnije. To sam mislio kada kažemo, može da se nazove kako god, ali to je to prepoznavanje i da ljudi, da deca, mislim, od malena da ih učiš. Ali bitno jako. To je ono što mi pričamo, što je, zato je obrazovanje bitno. Da. Ne možemo da dajemo tek tako neke nazive nečemu što je već neko dao odavno. Jasno. Danas je, evo, mi danas snijemo jedan video. I ovo će da, neki delovi videa će neko da uzme i da ispriča za sebe. Neće da kaže, e, znaš ko je to rekao? To je rekao, ne znam, Nikola, rekao je Srđan, rekao je Petar, rekao je Marko. Nego će predstaviti to kao neku svoju ideju. Jasno. I to se dešava jako često. To je danas, u ovo vreme konzumiranja sadržaja, mi gubimo taj sled ko je šta izgovorio, ko je šta rekao. A u naučnim krugovima citiranje je mnogo bitno. Tako je bitno u okviru porodice. Ako ti kažeš nešto i uzmeš to za sebe, a to je uradio tvoj partner, daješ mu kredit, ne poštuješ ga. A ja sam imao priliku da odrastem u porodici gde je otac uzimao sve zasluge. Ja ga ne krivim zbog toga. Nego nije znao. To je bio njegov um, tako je bio formiran. Umanjivao je svog partnera, ideje koje je partner davao, a svoje isticao. Zato je to i citiranje jako bitno. Zato je bitno da kažeš svom partneru, uf, ti si uspela u ovome i te kako. Dala si mi to i to. Taj poštovanje. Sve su ove veze toliko su spojene, toliko je sve prepleteno. To, ne možemo da odvojimo nijedan pojam, ali moramo da ga svrstamo u kategoriju. Da znamo gde pripada, na koji način. Evo, mi smo od obične reči otišli u pet, na nekih pet strana. Tako da je verbalizacija svojih osjećanja, svojih misli, svega onoga što čovjek želi da kaže je onako jedan sjajan početak rada na sebi i boljeg života unutar sebe i svoje porodice. Ja dok sam čitao knjigu, toliko si značaja dao porodici, iskreno ja sam se oduševio, ne zato što si ti sada tu, pa da ja sad nešto želim da te predstavim kako se ja nisam osjećao. Zapravo osjećao sam se fenomenalno po pitanju toga, ali sam dosta stvari naučio kada je u pitanju odnos sa svojom suprugom. To sam danas i primetio kad je bila ovde. Nekako imam želju da je više stvari kažem. Znači da se zahvalim na određenim stvarima. Pogotovo sada i trudna je, vidim je 9. mjesec i muči se i stvarno nije lako. Ali ja sam mogao sad i da prođem pored nje i da dođem i da ne kažem ništa, da dođem kući umoran i da legnem i da se probudim sutra ujutro, da odem na posao, da ona sve odradi što se tiče deteta. I to je tako lako. Znači to sam i radio pre. Ali se sada stvarno vraćam i teram sebe, učim sebe da verbalizujem neke stvari posebno kada je ona u pitanju. Tako da imam, nešto sam izvukao iz knjige što sam želao da pročitam ovde. A radi se o želji i na 131. strani si napisao: nikakva moć podsvesti, reprogramiranje mozga neće vam pomoći da tu želju ostvarite ako za nju nemate talenta, veštine, disciplinu i jasan plan gde i s kim želite da stignete na to mesto. To je na mene ostavilo veliki utisak zato što mnogo puta čujemo u životu sada: ma nisi se dovoljno potrudio. Gledam sada roditelji sa decom isto, u sportu pre svega. Otac ima nerealno očekivanje što se tiče deteta ako je u pitanju recimo fudbal. Ja sam imao prilike, trenirao sam dugo, znam da procenim kada je neko dobar, kada neko nije. Neverovatno se dešava često da roditelji dođu i recimo svoje dete vidi, leči neke svoje komplekse kroz svoje dete, ili ga vidi na pogrešan način, ne vidi dovoljno dobro njegov talenat, a te talenat ne postoji. Postoji, ali ne na nivou koji može da se poboljša ili da bude
profesionalni sportista kasnije. Mislim da je ovo dosta važna rečenica, zato što mnogi ljudi ne gledaju na ovo realno. Da li se slažeš? Mislim, naravno da se slažeš, ali šta misliš, šta bi dodao? Kako ne, pa, kod ovoga? Ja sam to napisao iz jednog razloga u okviru poglavlja, ali sam mislio da značenje je mnogo dublje. U smislu da danas pričaju svi o nekom reprogramiranju podsvesti, to će da reši sve probleme. Neće, nema šanse. Kako može ti reši neke probleme? To nije realno. Nemoj da zaluđuješ sebe. Sve je danas komercijalno, sve je marketing i jednostavne stvari zvuče previše jednostavno da bi delovala. I to je najveći problem. Talenat je nešto što, eto, ja sam u profesionalnom sportu 20 i nešto godina već radim. Vi talenat vidite svi. To se vidi. Odmah. Ma da. Odmah. Kad on uzme loptu, kad je primi, kad je stavi, kad šutne, kad oseti, kad vidi teren, kad okrene glavu, to se vidi. Kažu, rad pobeđuje. Istina je. Talenat nekad nema dovoljno mentalne čvrstine. Dakle, vidimo da postoje komponente talenta koje su jako bitne. Nešto je potrebno. I ja sam mnogo igrača upoznao u životu koji imaju tu neku drskost sportsku. On zna da je najbolji. Je svestan toga. Čak i da nije, taj ego ga toliko gura da on postane još bolji. Ja izuzetno cenim profesionalne sportiste. Izuzetno. Ja. Jer, dobro, oni žive u, oni su, što se kaže, u tom nekom spotlightu, onako, na svetlima scene. Zato mnogi od njih kad završe tu karijeru imaju problem sa smislom i šta ću dalje. Zato mnogi naprave neke druge probleme, zato što nemaju dovoljno edukacije. Dok se dešava to sve što se događa, oni su u žiži. Odjednom to nestane sve. Ali samo zamisli taj sportista koliko on mora se odriče svega i svačega i koliko konkurencije i da bi postao bolji. Zašto ih cenim? Pa zato što je to isto, sam ja isto. To si ti isto. To je neko ko gleda ovaj podcast. Ista stvar je kod nas. Ti toliko konkurencije imaš oko sebe. Ljudi koji žele tvog klijenta, koji žele tvoj posao, koji žele deo onoga što radiš ti. Ti se boriš sa mnogo ljudi oko sebe da bi dobio neki deo za sebe. Sportista zna, podigne eksplozivnost, izdržljivost, radi na tehničkim elementima, usvoji neki specifičan detalj koji je dobar i ti ćeš imati šansu da se predstaviš svetu ono što jesi. Aha. Neki sportisti imaju mentalnu rezilijentnost, rezilijentnost na stres ogromno. I oni kada je najbitnije, njihova srčana frekvencija pada dole. Njima je to prirodno stanje, oni su rođeni za to. Neki drugi to nemaju. I on tačno zna šta mora da razvija da bi postao bolji. Pričali smo na početku, samo dijagnostika života. Saznaješ šta mora da razvijaš u svom životu da postaneš bolji. On nije to je, koliko je to bitno samo. Dakle, ti treniraš sportistu, kažeš mu, tvoj squat jump, kontra movement jump, oni su toliki i toliki, mi ćemo raditi 6 mjeseci, imat ćeš bolji squat jump, on će napraviti transfer na terenu u tome i tome. Dobro, nedostaje ti jedan deo u ovom segmentu, hajmo da radimo na tom delu. Tvoj udarac nije dobar, nisi otvorio unutrašnju, pa ti lopta ima felš, tako je, ne pada dole, nema efekt, nema Magnusov efekt, da propadne dole, radi na tome. I on tačno dolazi kući i on zna na čemu treba da radi da bi ostvario svoj san. Ti i ja kao ljudi koji nismo profesionalni sportisti, ali mi imamo drugačiju ulogu. I mi želimo neki naš san da ostvarimo. Nešto i mi želimo da uradimo. Kako? Nešto negde škripi. Nisam se dovoljno povezao sa Bogom. Sa duhovnošću. Ja tu sam na 40%. Hajde da podignem to na 70%. Da smisao meni bude postojaniji. Nemam dovoljno ljudi oko sebe. Nemam prilike. Društveno si na 30%. Pa više se druži sa ljudima. Više im daj pažnje. Brini o njima više. Tvoj krug ljudi će skočiti na 70%. Imaćeš više prilika odmah u životu. Isto tako. Zato je moje poštovanje maksimalno prema njima, jer su spremni da rade sve što je potrebno da ispune svoj san.
Ali šta je razlika? Oni dobiju ovako šta je potrebno da razviju. A mi to ne dobijamo. I zato se neko zavara u svom, na svom putu. Roditelj ne vidi dobro svoje dete i daje mu ono što ono nema. I tu se dete izgubi. Nestane. Ne prepoznajemo ono što imamo, zato što nije nas niko učio da razvijamo posmatranje iz drugih perspektiva. To je bitno. Pročitaj običnu priču pa vidi, samo uđi u ulogu svakog aktera te priče. Evo, uzmi priču Crvenkapa i Vuk i napiši jedan dan priču o Crvenkapi, ti si Crvenkapa, jedan dan o Vuku, ti si Vuk, jedan dan o Baki, ti si Baka. Totalno tri različita ugla iste priče. Baka je stara, sedi kući. Treba je pomoć, neko da donese nešto. Tu je. Bespomoćno. Vuk hoće da jede. Gladan je. Mora se dovija nekako. Ima svoje instinkte, impulse. Ne može niko da mu napravi da kupi prodavnici parče hleba. Ne može, mora da ulovi nešto. Totalno tri drugačije perspektive koje čovjek ima u životu. I to je isto uloga i trenera i roditelja, da prepoznaju u svom detetu za šta je ono. Ali ne iz tog svog naleta, uzbuđenja da bi on mogao da bude taj, nego iz realne perspektive. To ne kaže niko da on treba da ustane ako on nema to nešto u sebi. Moj sin je seo na krevet pre možda par meseci i rekao je, sedeo je zamišljen, ruka ovako na brade. Ja kažem, Maki, šta je bilo, šta je problem? Zabrinut sam jako. 10 godina ima. Što si zabrinut? Svi rastu oko mene. Ja nisam porastao već 2 meseca. Izgleda moj san NBA lige polako nestaje. Znači ja kao otac mogu da primetim nešto. Ja kao trener mogu da primetim nešto totalno drugačije. Kao neki scout mogu nešto totalno peto da primetim. Kako ću ja tom malom dečaku da se obratim? Šta da mu kažem za njegov san? Iz ugla oca, trenera ili nekog tipa koji procenjuje talente? To su delikatne uloge koje preuzimamo u životu. I to je ta svesnost, opet. Prepoznavanje, raspoznavanje, razumevanje, rad sa nečim što imamo. Neću kažem šta sam mu rekao. Baš sam htio da te pitam. Da, neću da kažem šta sam mu rekao, zato što vreme će pokazati i njemu i meni naš razgovor. Ali tu sam da ga podržim. Tu sam da mu pomognem da napravi opcije, alternative. I da živim njegov san svaki dan. Ali da mu dam i dozu opreze i odgovornosti. Da postane svesni. Još je mali. Ali ovako se uči kroz razgovor. Kroz priču. Iako ta priča sad traje možda 1 minut. Ali će za 4 godine, kad bude imao 14-15 godina, trajat će možda 15 minuta. Kada bude imao 20 godina, trajat će možda 3 sata. Ćerka moja rekla, voli da razgovara sa mnom, a i ne voli u istom trenutku. Volim jer mi daješ dobre savjete za život. To mi je rekla dete od 12 godina. Ali ne volim, jer vrtiš istu priču u krug. Ja ne mogu da izmislim neki drugi narativ. To je to što jeste. Sve je vrlo jednostavno. Da, jednostavno je. Eto, ja sam malo opširniji u svakom izlaganju, ali volio bih da ne propustim ništa i da dam neki odgovor koji koliko može da se priča na neku temu, a da kažem ono sve što je bitno. Apsolutno, super je sve ovo. Zanima me, kada si pomenuo decu, šta oni, kada bi sada izabrao jednu stvar kod sebe, koja se promenjala kada si dobio decu, verovatno se menja i vremenom, to ti reci, ali to je normalno, mi rastemo, starimo i tako dalje. Šta si primetio kod sebe da se najviše promenilo nakon što si postao otac? Pa promenilo se mnogo toga, a i ništa. Promenilo se neke stvari o kojima, koje su previše lične da ih izgovorim. To razgovaram o tome sa mojom suprugom i mislim da to nije za široke narodne mase i za sve ono. To je jedan stav moj ka životu koji imam, koji znaju moji prijatelji, ali mislim da ne bi bilo redu da ga podelim sa svima tek tako. Samo zamisli ovo. Kraljica, ne znam koja, engleska, rodila je 13 dece. Od tih 13 dece umrlo je 11.
Kad sam čitao taj podatak, to je bilo strašno. Znači, mi danas decu shvatamo kao nešto dragoceno. Ima ih jedno, dvoje, troje. Za nas su previše dragoceni. Kako su nekad ljudi, koliko su snažni bili. Zamisli, to se dogodi tako nešto. Bilo je, toliko je bilo virusi, pošasti, bolesti, razne stvari. Nije bilo toliko razvijeno sve kao što je danas. To je ogromna ljubav prema nekomu koju osjećaš, prema nekome tako malom. Treba da mu daš život, treba da mu daš uloge, treba da mu daš opcije i najviše od svega se trudiš da mu ne daš, da mu pomogneš da ne postane ti. To je najbitnije. Ne želiš da postane ti. Ja ne želim da moja deca budu ja. Želim da me prevaziđu u svakom smislu. U svakom mogućem. Da budu bolji od mene. I to je ta privilegija deteta i roditelja. I žao mi je što sistem školski ne prepoznaje to, da deci da jedan značaj, da razumeju da je roditelj najbolji prijatelj u tom trenutku. Ako nemaju neki odnos koji će da ode u destrukciju ili tako nešto. Pričamo o roditelju koji je svestan. Jasno. Koji zna. Niko ti ne želi bolje od tvojeg oca i tvoje majke. Međutim, oni nekad i straha pričaju i govore, pa te ograničavaju isto. Ali pričamo o ljudima koji su svesni roditeljstva. Ne možemo da generalizujemo ništa, jer je ovo sad tema koja je moguće napisati knjigu od 385 strana, sigurno. Mnogo kategorija, mnogo podkategorija, mnogo ličnosti, mnogo svega i svačega. Ako pričamo o ljudima koji su svesni maksimalno roditeljstva i svoje uloge i koji deci prenose neko znanje i nešto treba da imaju, onda pričamo i o tome da to dete ima jedan zadatak, a roditelj ima taj zadatak. Da prenese tom detetu informaciju da malo će ljudi u životu želati sve najbolje od njega i da postanu bolji od njega od roditelja. A tako? Jeste. Ko hoće kod tebe u tvom okruženju da ti budeš bolji od njega? Ja ne znam mnogo ljudi koji žele da ih ja prevaziđem u svemu. Ali znam da to hoće i moja majka i moj otac. Da budem bolji od njih u svemu što sam bio. I sad tu je uloga ta opet naša ogromna u tom trenutku, a to je kako da ne prenesemo naše strahove na tu decu. Kako da ne prenesemo delove naše ličnosti na tu decu. Kako da ih ne ograničimo njihovim snovima, jer mi smatramo da je škola bitna. A oni kažu škola možda nije za nas bitna. Koji je pravi balans u svemu tome? I to me najviše promenilo u toj iluziji oca. Ja sam shvatio kolika je moja odgovornost. I koliko je bitno da ja postanem bolji svaki dan. I koliko je bitno da ja svojim postupcima, svojim ponašanjem razumem sebe pre svega. Da bi oni mogli da posmatranjem svojim mene urade nešto sa svojim životom. Pokušavam da budem blag, nežan, pokušavam da budem strog. Ali ono što sam naučio sebe najviše kao roditelja, to je da pokušavam da budem, da nemam empatiju koja će da me odvede ka nekoj pristrasnosti. Što im neće kasnije pomoći ni u čemu. Želeo bih da imam odnos s mojom decom takav da kad oni budu imali 30 godina, a ja 65, 70, da razgovaramo i dalje. Da se ta uloga zameni. Jer ću ja sigurno kognitivno da imam neki usporeću u nekom trenutku. A oni će biti na svom vrhuncu. Ja tada želim taj odnos. Da ja njihove savete prihvatim. Daj mi neki primer za tu empatiju. To mi je baš interesantno. Ako ti pada nešto na pamet. Ne bih želeo da postanem toliko pristrasan i toliko da ne želim da ih žalim. Nijoko čega. Ako ima problem u školu i sa vršnjacima, ja ne želim da skočim i kažem ja, ti teško, ti ja sad ću da ga, ne znam nije šta. Mm-hmm. Želim da budem tu kao profesionalac. Šta bi uradio profesionalac? Prvo, pokaže ljubav. Osjećaj me, to ne može se pokazati, ona je tu. Previše imam, pokaži pažnju. Ona je tu, želim da ga zagrlim, da mu dam svu podršku ovog sveta i sve. Ljubav, pažnja, podrška. Tri kategorije su bitne. Savet. Koji su koraci? Šta mu govoriš sad? Da li će tvoji koraci, tvoj savet njima, da li će njih da utiče ove prve tri kategorije? Da li ću kažem suoči se sa nasilnicima?
ako su tvoji vršnjaci, ako su stari od tebe, zove mene. Isto trenutka zove mene. A ne zove oni svoje roditelje, pa ćemo da porazgovaramo normalno. Ako može. Ako su tvoji vršnjaci, suoči se. Ako ih ima više, zove me isto trenutka. Volio bih da budem tu onako direktan. Da znam, to je jako teško. Mnogo je teško. Onda ja u glavom tu ulogu ostavljam Marijani. Da ona razgovara kad su pitaju neki problemi u školi sa vršnjacima, sa drugarima, sve ostalo, a ja onako sa strane posmatram i samo kažem, ma čoveče, zauzmi se, stani. A Marijana onda vodi čitavu priču drugu koja je vezana za to kako se oni osjećaju u toj čitavoj priči, kakva je, kako se suoči sa tim problemima. I o tome uglavnom pričamo, o toj empatiji. Ne bih želeo da ta moja pristrasnost, ta roditeljska ljubav, ta pažnja koju osjećam, sve ono, ne bih volio da utiče na to da donesem neki pogrešan izbor. Ja često deca kažu, roditelj je kriv za to ko sam danas. Sa mnogo ljudi sam razgovarao, radio i mnogo puta čujem, otac nije bio tu, majka nije bila prisutna, stalno se svađali, nisu za mene nikada imali vremena. Otac je bio previše grub, previše strog. Toliko me te priče otrežnjuju i toliko mi daju odgovornost neku da pokušavam da saznam prave korake. Ljubav, pažnja, odgovornost. To su tri najbitnije stvari. I onda sve ostalo je rad, vežba. Tako da eto, to je neka opet priča. Drago mi što smo se nadovezali ovoliko na ove porodične priče, nekako mislim da su najvažnije i da se sve vrti oko toga i da je tu taj stub koji se javlja. Isto mislim, ako jednu stvar mogu da izaberem, to je taj neki moj odnos sa svojom suprugom, a kasnije sada i sa našim detetom. Tako da odlično što smo to pokrili, baš mi je drago. Ja bih te pitao jedno pitanje koje mi je interesantno, a to je, znam da si velika pristalica sada i ovih kampova koje radite, znam da je Marijanina ideja to bila. Sećam se, gledao sam neki klip po pitanju toga, mnogo mi je interesantno kada stavljamo sebe u neki određeni stres kako bi kasnije bili bolji, jači. To je ova knjiga koju sam ti poklonio. U njoj kaže, ima jedan deo gde ja sam recimo velika pristalica, ja kao trener volim da jedem šećer. I to baš. I jeo sam 365 dana u godini. Do pre nekoliko godina, otprilike, kada, jer nikad se nisam gojio, uvek sam imao tu sreću, da onih sam ljudi koji, to nisam pričao svojim klijentima nikada, do trenutka kad sam postao, da kažem, iskren sa njima, i onda sam i njima počeo da pričam, slušaj, ja jedem šećer, i tako dalje. Ali sam doneo odluku da ne jedem šećer zbog toga što sam se osjećao bolje. I jednog dana kad sam pročitao ovu knjigu, došao sam kući i doneo sam odluku, napravio sam sistem da ne jedem šećer 4 dana u nedelji. Ja dođem kući i bio je ono sladoled ispred mene, koji najviše volim. Imao sam baš stresan dana, volim neki specifičan sladoled koji ima 3 čokolade u sebi, nije ni važno. I kažem ja to svojoj supruzi. I ona meni kaže, pa čoveče, samo uzmi. Počasti se. Počasti. Ja sam tog dana pročitao ovu knjigu koja, evo, vidjet ćeš, bit će ti, za jedan dan ćeš da je pročitaš, te kaže, to se ne dovodi u pitanje. Znači, ta emocija koja se javlja, ta potreba u tom trenutku za šećerom, tu pokazuješ da nisi pro. A ja sam od uvek želeo da budem profesionalni sportista, to mi je od malena, ja sam mislio da hoću, nisam, samo sam prebacio taj profesionalni sport u posao koji sada radim. Tako da, to je bilo, meni je ova knjiga promenila pogled na te stvari, da jednostavno donesem odluku u istom trenutku. Ne dovodi se pitanje više kod mene da li sad ću da ili neću. I iskreno, evo, vidjet ćeš kada budeš pročitao. Vratim se na pitanje vezano za kamp. Zanima me, koje su par stvari, ajde da izaberemo dve, koje si ti naučio o sebi kada je u pitanju kamp koji radite sa ljudima na Tari ili gde već idete? Reću sve ono što ne treba da kažem. I Marijana već zna što ću ga kažem. Ne volim da komercijalizujem ništa. Ne volim da hvalim svoje proizvode, svoj rad. Nisam taj tip. Ne prija mi to. Taj kamp neće promeniti život nikome. Ali on ti pokaže ko si. On ti pokaže tvoje lice. Direktno. To je njegova glavna svrha i glavna namena.
da ti pokaže tvoje karakteristike kojih nisi bio presvestan. Da ti otvori oči u nekim drugim segmentima u kojima nisi razmišljao pre. Obično, penjanje uz brdo. Popni se uz brdo. Svi krenu puni entuzijazma. Međutim, od početka pa do vrha brda postoji jedan put. I to je put u kome ti saznaš mnogo toga. To je kao tvoj život. Krenuo si, rodio si se, ideš do kraja, ideš. Nije bitan ni početak, ni kraj. Bitno je ovo sve što se događa između. Naš kamp je prepun šetnji i svi misle to je samo šeta se, a te šetnje su, o njima se priča satima kasnije. I na kampu imaš možda, spavaš 5 sati, nekad 6 odspavaš. Pauzu za ručak imaš 10-15 minuta i sve drugo rad. Fizički. Fizički i mentalno. Mentalno. Šta god urodiš, tome se kasnije priča, razgovara. I te šetnje budu zaista naporni. Prva dva dana koji izdrži, a to bude baš teško. I nema osobe, čoveka, koji je prošao taj kamp, a da prvi i drugi dan nije pomislio zašto sam sebi ovo uradio. A onda treći i četvrti kažu ovo je najbolja stvar koju sam sebi omogućio. Pobedili su sebe ili misliš da je nešto drugo u pitanju? Mi smo ga dizajnirali i programirali na takav način da on prati negde čoveka ono kao što on jeste, kakav jeste. Samo zamisli. Odeš na šetnju ujutru koja traje 3 sata i ostaneš tamo 9 sati. U šumi si, u planini si, vukovi, medvedi. Ne možeš da padneš. Ne može niko te spasi. Svi su umrni. Nema šanse. Tu čovjek u sebi saznaje mnogo toga. Nisi jeo. Nemaš vodu. To nije šala. Prethodni kamp smo naš vodič, Boris Šimurina, je zalutao bio ne njegovom krivicom, moram da kažem. Boris je sjajan. Ja sam ga odveo u predeo koji nije poznavao pre. Pa je, promašili smo put. To je najteža. Ljudi su padali dole. Nisu mogli da hodaju više. I na kraju je meni tetiva pukla. Ahilova. Ja sam gurao jednog momka. Tetiva mi je, nije pukla, nego ruptura je bila parcijalna. I taj momak koji je ležao, koji nije mogao se kreći, na kraju me je nosio posljednjih nekoliko kilometara. Ja ne znam, 4 dana na toj tari su ubrzan kurs života. Vidiš kakav si u poteškoćama, kakav si u nevažnim stvarima u životu, koliko si istrajan da uspeš u svemu, koliko si realan prema sebi. Ja se bavimo mnogo dijagnostikom života. Vidimo koji ubija su, ko je pristrasan prema sebi, ko nije iskren prema sebi. I to je sjajno iskustvo. Ja učim mnogo toga od tih ljudi. Toliko toga učim. I ne, moram da kažem da su ti ljudi omogućili meni da ja postanem bolji otac. Da postanem bolji muž. Jer čujem, mnoge priče čujem. I shvatim da možda grešim u nečemu. Hoću da promenim to. A da čujete, jedan momak je rekao, kuvar iz Slovenije, tako, jeste, rekao je, oblikovalo me to što moj otac nikada nije bio tu. Nedostaje mi. A moj posao je takav da sam ja treniran sportista, a moja deca su sama. Razmišljao sam 2 meseca o tome i dao sam otkaz na kraju. Iz kluba koji je jedan najveći klub na svetu. Radiš u klubu za koji, u kome hoće da radi na 1000 ljudi. I ti daš otkaz. Ali to kad ti Helena ponudila 50 dinara, jest, ili? Jeste. Divna priča. Na moru smo bili, onako, bukvalno mi kaže tata da ti dam 50 dinara za deca, ne znam kako njima te ideje sve dolaze. I mi smo nakon toga rešili sa sledeći klub koji dođe, pravimo plan. Ja sam plan pravimo. Kad dolazite kod mene, kad dolazim ja kod vas, da li živimo zajedno, kad živimo zajedno, gde je škola. Nema više igra slučaja. Porodica ne sme da bude razdvojena 6 meseci, 3 meseca. Nema šanse. Hoćemo da budemo zajedno. Tako da, ti kampovi su fenomenalni. Mnogo su teški, umorim se, baš se umorim i ispraznim se, istrpim se, ali toliko naučim i jedva čekam, sad kamp je u martu sledeći, jedva čekam. Inače, na taj kamp prijavi se pa 500 ljudi, 600 ljudi se prijavi i onda treba da se izabere 20-25 ljudi
koji su slični u ličnosti, karakteri i tako dalje. Mora grupa da bude koherentna na neki način. I to Marijana i Nataša rade ogroman posao, testiraju ljude, rade sa njima, pričaju da se izaberu određeni ljudi. I ne znam koliko ću još dugo držati te kampove, nisam siguran. Ljudske se potrebe stalno menjaju, ambicije, ja sam čovjek od krvi i mesa i volim da slušam sebe, pratim sebe. Ne volim dajem obećanja neke, jer sam ih predavao, a sad sam rešio da dam obećanja sebi, nekih onih 50 obećanja sebi koje čovjek napravi. Ne mogu da se obavežem, ne znam ništa o tome, ne mogu. Sutra se možda probudim i kažem, više ovo nije za mene. Za sada obožavam da gledam taj proces kad čovjek dođe i kad se transformiše u jednu totalno drugačiju predstavu sebe. E sad, nakon 7 dana kući, on će biti isti čovjek kao što je otišao. Ako on tako izabere. Pričali smo o njim uslovima promene ponašanja. Kakve moraju da budu. Međutim, ako odluči da bude čovjek vrednosti koje su na tom kampu propagirane, koje ja se trudim da ih propagiram maksimalno, tu je borilački sport, tu je i ples, i svega ima. Da bi ti saznao kakav si i ko si. Ne priča se, s ljudima si tu, ne možeš da progovoriš ni jednu jedinu reč, svašta ima. I imamo senzornu deprivaciju, na dva kampa smo imali da smo ljudima vezali oči na 24 sata, bili su totalno su bili bez čula vida. I svi kažu nakon toga, šta osjećaš? Zahvalnost. Istinsku. Mogu da vidim ove boje. 8K odjednom. I imamo aparat ovaj u našoj glavi koji je fenomenalan. Sreće. Pa naravno sam srećan kad vidim šta imam. Ne mogu da vidim. Evo sad isključi svoje, nemoj da vidiš uopšte. Beži se i povezu kočiju, stavi one tufere, stavi oko, ne bude totalni mrak, mrkni mrak. Pričamo, razgovaramo 2 sata, skini taj povez. Kako je osjećanje? Zahvalnost i sreća. Imaš sve što ti je potrebno. Od tebe zavisi. Tako da uživam zaista u kampu bez dileme. Jedva čekam sljedeći kamp. Sad je ovo je sad, što kažu, sad sam u onom vrhuncu moje životne fizičke snage. Fizičke snage, tako je. I uživam s tim ljudima, poznam ljude, gledam ih i obožavam i taj prva 2 dana kad su oni svi u otporu, šta ću ovde, hoću kući, zašto radimo o sebi, ali volio bi da postoji neki sistem da nakon tog kampa svi odvoje nekih 5-6 stvari da nastave u tome. Mi pravimo grupe da ljudi mogu da ostanu, se druže u tim grupama, da se dopisuju, da razmenjuju iskustvo, razmenjuju svoje utiske. Nažalost, neko je rekao dobru stvar, volio bi da kamp traje 10 dana, onda bi onako bilo prava priča. Istina je. Zato što on pravi jako dobru plastičnost. Nova iskustva. Skoro ide ka navici. Skoro ide ka navici. Iako znamo, ako znamo, treba 6 mjeseci do 5 godina da se usvoji. Ali dobit ćeš vrednosti koje te pokrenu. Imamo Slobodana Maksimovića koji je inače momak MMA borac, radi u Brave-u mečeve. Sjajan tip. Došao je prvi kamp. Prvi kampu ništa nije bilo jasno. Došao je drugi i već je počeo da ulazi u grupu. Razgovara s grupom. Treći mi je rekao, čoveč, dolazim kući, gledam decu, gledam ženu. Počeo se menja i on. Zašto? Posmatra ljude. Bio je deo nekog programa, učesnik nečega. Otvorio je nova vrata, no, otvorio je vrata neka druga sebe. Tako da, jedno zaista fenomenalno iskustvo, naravno, ko ima priliku i mogućnost, eto, nek se prijavi, pa ako ga izaberu, pa ne biram ga ja, mi testu je pogledamo i nikad ne znam ni dalje muškarac, dalje žena na testu. Sad smo prvi put imali grupu sa većinom muškaraca. Sad kamp u martu bit će, mislim, 80% žena, će biti 70%. Tako da ne želimo da pravimo ono, kategorije muškarci žene, već jednostavno da onaj ko pripada tu neka dođe i neka uživa u tom svom putu koji ima. Tu se dešava svašta. Da li ti nešto pada na pamet što bi podelio sa ljudima da ti je onako bilo interesantno, a možda jako za ljude? Postoji milion detalja. Milion. Postoji ljudi koji su stiljevi i daš im rukavice bokserske i oni pokažu žustrinu. Vidiš, niko nikad nije ušao u borilački sport zato što je tek tako, nego neka trauma postoji. Iz nečega si ušao. Iz neke potrebe za nečim. Ne postoji ni jedan detalj koji bih ja mogao da opišem.
mogu napišem knjigu sad o tim iskustvima tih ljudi koji su napravili to. Eto, podelio sam ovaj moment kad je meni tetiva pukla i kada me je taj momak nosio nekoliko kilometara. Znači, došao je, po mene bio auto da me pokupe. Tad smo jedva izašli na glavni put. I došao je po mene auto i umalo dođem u taj auto. Malo je falilo dođem. I onda sam rekao, vidi, neću. Kako bi ja onda... Šta bih ja rekao ljudima o sebi? Odustajem. Makar ću da puzim do hotela nazad, ali ću otići. I Maksa mi je rekao, tako, izdrži do kraja, moraš do kraja. I na kraju su me nosili njih dvojica, ja sam prešao poslednjih nekoliko kilometara sa njima, bio sam njihovim leđima, to jest jedna ruka oko jednog ramena, druga oko drugog, i onda sam na kraju poslednjih 500 metara išao sam. Mislim da je to i za mene bitno da vidim kakvu poruku šaljem drugim ljudima. To je isto kao i kući. Ista je stvar. Kako sediš kad te tvoj sin gleda? Jesi kilav od dana koji te je zamorio, izmorio? Jesi sad nemaš energije za njega? Nemam. Sine, da se igramo, mnogo sam umoran. Mnogo. Nije mi ni od čega. Moram malo čutim 15 minuta, dolazim i bacamo se na igru ovde. Za to moraš da imaš vremena. Neku sliku šalješ. Eto, to sam naučio najviše, to mi je negde, da kažem, lekcija, ali svaki kamp čujem nečiju priču i odmah hoću promenim nešto. Odmah vidim da tu ja grešim. Sad, da ljudi ne misle da ja sad znam sve. Ja niti sam neki guru, niti ne znam nija šta. Jedno sam tip koji voli da istražuje stres, obožavam priču o stresu, obožavam tu čitavu ideju. Vidim kako je inhibicija se dešava prefrontalnog korteksa koji je naš direktor, izvršni vođa, organizator i sve po redu. I on planira pokrete, planira sve u našem sistemu i jako lepo je kad zdrave životne navike i rutine premoste prefrontalni korteks, tačnije tu emocionalnu uzbuđenost, a prefrontalni korteks, on preuzme čitavu ulogu i čovjek počinje da reaguje razumno. Fenomenalno iskustvo. Zanima me, sada su mi pale na pamet ove te promene, kada kažeš, mnogo je teško napraviti promenu. Po meni, u mom poslu, možda najteža stvar. Meni kad dođe klijent, prvo što kada im odgovaram iskreno, koliko god mogu, ovaj to uvijek kažem, mene pitaju sledeće. Ok, moja drugarica, moj prijatelj, uglavnom radim na preporuku, pitao si me malo pre, pa nisam ti ni dovršio koliko sam pričao. Ljudi se uglavnom preporučuju. I sad dođu kod mene i kažu, pomogao si mojoj drugarici. Kažem, nisam. Nisam pomogao nikome. Ja sam jej samo pomogao da ona razume sebe i da ona napravi neke promene. Znači, ja nisam... stvarno ne osjećam ni jedan posao. Meni kaže, Maja, ti imaš problem sa sobom, nećeš da prihvatiš. Jeste, ja sam pružio ljubav, pružio sam empatiju, pružio sam podršku, ali ja nisam tu neko ko je njemu promenio život. Ja sam samo bio tu da ga podržim u tome što radi. Ja sad kada me neko pita koliko mi je potrebno da izgubim toliko i toliko kila, iz prve odgovorim odmah, ne znam. I stvarno ne znam. Jer jednostavno, ja ne znam šta će se desiti u životu tog čoveka. Podrška je bitna. Da. Jako bitna podrška i mi to svi zanemarujemo negde, ali podrška na nečijem putu je ključan faktor. Tu nema nikakve dileme. Pruži ruku čoveku, zagrli ga i recimo, ajde, možeš ti to, ili mu uputi kritiku. Mi sad razgovaramo s našom prijateljicom koja pokušava da skine kilažu. Ja iskritikujem što nije radila trening. Ona kaže, jao, ti me stalno kritikuješ. Ne, ja ti kažem istinu. Zato što mi je stalo do tebe. Da je baš briga, ne bi ti rekao ništa, sedi gledam film, da se uduživa malo. Jeste. Ja više volim da se s tom družim i da gledam film, nego da ti vežbaš, ja sedim ovde sam. Lepše mi je to. Ali mi je stalo do tebe. Zbog toga ti to i kažem. Tako da je ta podrška bitna, i ako edukacija, odnos trenera i klijenta ili bilo čega, i ta edukacija o toj ulozi je jako bitna. Reči koje izgovaram u nekom drugom. Jeste. Ja sam drugačiji tip od moje supruge. Ja kad kažem neću nešto da jedem, i ako mi ona kaže, pa dobro, znaš, mogao bi, to meni to smeta. Volim kad mi kaže direktno, nemoj da radiš, to nije za tebe dobro. To je sistem koji ko mene radi. Ko nje nešto drugačije radi. Ako njoj to kažem, ona se naljuti. I onda moram da je kažem, dobro, znaš kako, danas ne moraš, ali potrudi se u nekom, znam, teško ti je mnogo.
već to je njen sistem koji kod nje radi. Tako da sve je razgovor, sve je ta edukacija, neki sistem i ta promjena koja se dešava, videli smo da bi navika postala konstantna 6 mjeseci do 5 godina. Kad će se dogoditi u tom procesu? Niko ne zna. Ja sam pokušao namještan krevet svako jutro godinama i onda omaneš u jednom trenutku. Zaboraviš. A onda vidim nešto me povuče. Uf, krevet, čoveče. Krevet. Red. Napravi red u svom životu. Organizaciju. Bez reda nema dobrih stvari. Sve je nasumični, haotični sled događaja i neko postane uspešan u nečemu i kasnije ga nešto drugo omete. Zašto? Nije imao red. Jeste. Nije imao sled. Naše bake i deke su imale najbolje moguće savjete za nas. Ja danas kad pogledam, moja baka Savka, čini mi se da je ona neuronaučnik. Da je ona bila istraživač na najboljem univerzitetu, ovom koji nije teo da primi mene da radim moje istraživanje kod njih. Ona je znala sve, zna sve informacije unaprijed znala. Takvi su i savjeti bili. Nevjerojatno. Evo, pričamo juče o tome, smo pričali baš. Šta god da je rekla, to ima nekog smisla. Sinko, nemoj da jedeš to, bolje jedi ovo. Ako jedeš ovo, bit će ti lošije. Nemoj da, kako od moje supruge deda, rekao je našem sinu, koliko mak ima, 5-6 godina, ne znam, rekao je, ja nisam znao to. On je rekao, sinko, ostavi malo te igrice. Ti si stalno u nekoj tenziji. Ja sam čuo što je još govorio. Ja shvatim da je dete stalno simpatički i aktivno kada je igricava. Uzbuđeno je. Mišići su u grču, u tenziji. Acetilholin se otpustio. On je tu, je, fokus je konstantan. Šta radi on svom mozgu? Šta radi on svojim izvršnim procesima? Naši stari znaju sve najbolje. I onda mi komplikujemo, izmišljamo, radimo neke druge stvari, a sve što treba da se uradi jeste da se posluša pažljivo savjet starijeg. I vidi se da li je taj savjet dolazi iz straha nekog, da li dolazi iz iskrene brige za nas, ili da li dolazi iz nekog iskustva koje bi nama moglo pomognu u životu. Slažem se. Imam jedno pitanje koje ne želim da preskočim, a to je, mislim, nije pitanje, to je nešto što si stavio u knjizi, a to je da je poređenje, stavio si kao tihi ubica. Zašto to kažem? Zato što kada sam došao ovde, prvo što sam radio, upoređivao sam se sa ostalim trenerima. Kao što rade svi treneri ovog sveta, bilo gde, nije to sad važno što sam ja ovde, ali jednostavno ti si sad, ja sam došao bez jezika, u Njujorku sam najbolji trener na svetu. Ti kad dođeš u Njujorku, gdje bi odmah kažu, najbolji treneri, najbolji ovaj, svi su ovde najbolji. U svemu. I to je neki ovaj njujorški ego koji, iskren da budem, to nije istina. Odmah da ti kažem, to je neko moje mišljenje ponovo, to ja ne znam da li je istina, ali ja sam bolje trenere viđao kod nas. I onda oni kažu, pa nekako treneri iz istočne Evrope su najbolji treneri. I ja sam se pitao zašto. Znači, pitao sam i sebe, a i gledao sam ljude oko sebe. Znači, ja jednom posljednjih 3-4 godine idem okolo i gledam ostale trenere. I vidim da mi imamo to nešto što mnogi nemaju, a to je ta mentalna čvrstina. Mentalna čvrstina da kažemo ljudima to što mislimo, ali ih pritom podržimo kad treba, to Amerikanci recimo nemaju. To nisam primetio ovde. Nisam primetio, oni imaju ta neki lažni pristup da je sve u redu, da su okej sa njima, ali nisam primetio tu čvrstinu koju imaju naši treneri, nekad bude bezobrazna, ali daje rezultate kod ljudi. Pa ajde reci nam nešto o tom, onda sam vratio na ovo poređenje koje si rekao, koje nazvao si ga tihi ubica, jer u Njujorku kada pričaš sa bilo kim, nebitno na kom je nivou, sada pričamo o materijalnim stvarima, uglavnom svi kažu, nemoj nikada da se poradiš ni sa kim ovde. Jer nikada ne možeš da budeš najbolji ovde. Nema šanse, ni u čemu. Jer uvijek postoji bolje od toga, od boljeg. Dobro, mentalna čvrstina. Sposobnost da se suočimo s poteškoćama, sa nedaćama i da iz toga izađemo kao pobednici. Ili bar u našoj glavi, kao nekako može to da prevaziđe.
dobro je biti mentalno čvrst. To je jedna sjajna sposobnost. I mi danas znamo i pod kategorije mentalne čvrstine. Znamo šta je to što neke ljude čini mentalno čvrstima. Jedna od stvari koja je bitna, to jeste emocionalna otpornost. Dakle, moraš da budeš u stanju, ne moraš. Bilo bi dobro da imaš sposobnost da budeš u stanju da se odupreš negativnim emocijama. Dakle, prva stvar, emocionalna otpornost. Da se odupreš negativnim emocijama. Zašto je to bitno? Pa zato što istog trenutka ona se pojavi, ako te obuzme i danima te drži, to za tebe nije dobro. Ona se pojavi, ti uđeš u to stanje i brzo izađeš. Kao pričali smo, kao i stres. To je deo stresa. On se pojavi, srušite, ti se podigneš još brže. Emocionalna otpornost. Sjajna stvar imati to. Kako to razviti? To je sad malo kompleksnije. Druga stvar jeste promjena perspektive. Dakle, moramo da budemo u stanju da menjamo perspektivu. A to rade mentalno čvrsti ljudi. Oni već imaju tu sposobnost da kad se dogodi neki negativan događaj po njih, da pretvore to u izazov, a ne u poteškoću, a ne u gubitak. Kako su nastrojeni, na koji način, kako su složeni. Mentalno čvrsti ljudi uvek imaju rešenje za probleme. Šta je problem? Pa problem je taj. Hajmo da nađemo rešenje. To zvuči jednostavno. Najteža stvar, bar kad sam ja pokušao to kod sebe da razvijem i kad sam razmišljao o tome, bilo upravo to, a to je emocionalna otpornost. Kako izaći na kraj sa uvredama, sa kritikama, sa ogovaranjima, sa zlim jezicima, sa zavidnim ljudima koji žele da te spotaknu, da ti podmetnu nogu. Kako to tek tako skloniti? To se pojavi i koliko dugo te drži? 5 minuta, 20, 5 dana, 3 meseca, 4 godine. Ogorčenost. To je ubica života. To je tihi ubica života. Pravi. Međutim, onda kad pogledaš jasne korake kako se to stvara i kako se to radi, to je jedna veština koja se uči. Mentalna čvrstina. Svako može da postane mentalno čvrst i jak. Ali mora da pomaže svoje strategije adaptivne. Jedna od mojih strategije je razgovor s Marijanom. Drugo, mislim da sam rođen s nekim talentom koji je značajan, a on omogućava mi da kad čujem nešto o sebi, da jako brzo mogu da to shvatim ili realno ili nije realno. I da odbacim nerealne stvari. Neko mi kaže ti pojma nemaš. Kad sam bio mali, to čuješ stalno, od roditelja sam slušao stalno bio, ti pojma nemaš. Usvojiš, upravo je, nije upravo je, zbog čega je upravo? Zbog toga. Hajde popravim to. Hajde popravim to odmah, istog trenutka. I to je neki talent koji sam dobio. Valjda, s nečim se rađamo, nešto moraš dobro da imaš, ne možeš sve da bude loše baš. Neku sposobnost moraš da imaš. I pronaći neke svoje mini strategije. Ovo su bile moje. I zaista, razgovor sa prijateljima, ljudima kojima veruješ, namesti sve. Ja sam imao te probleme 2011. godine, 10. kad sam bio u Crvenoj zvezdi, pa čitaš neke komentare o sebi, nije ti jasno, pa to nije istina, čoveče. I to nisam tad mogao s tim se izboriti, bilo mi je jako teško. Baš mi je bilo teško da čujem o sebi neke stvari koje nisu istinite. Tebe to pogodi. Niko ne zna tvoju priču. I ti onda imaš potrebu da zoveš sve ljude da pričaš kako to nije tako. Čekaj. I tu je počeo moj rad zapravo da stvorim tu snažan deo sebe. Da ga bar poboljšam malo. Da od tog kutije od kartona napravim kutiju od nekog metala čvrstog i snažnog. Seneka je lepo rekao isto. Zašto se ljutiš na uvredu i ogovaranja, ako je to istina? Popravi to. Ako nije istina, zašto uopšte uzimaš to u obzir? Ima kontraargument, a to je tvoja reputacija. To je u pitanju. Neko drugi će da čuje da si ti loš trener, da si prevario klijenta, da si ga iznevario, da s tobom nije skinuo ni jedan kilogram.
šta da radiš sad? Neko je napao direktno tvoju reputaciju. Šta treba da radiš? Da postaneš još bolji. Ništa više. Nemaš ti šta tamo da ubeđuješ nekoga da to nije istina. Slažem se. Postani još bolji. I to su dva sveta koja čovjek stvara. Ja mislim da ovde ljudi koji dođu da žive na inostranstvo, ovde nije lako živeti. Ti si uljez. Uljez si. Ne pripadaš ovde. Došao si, uzimaš njihovoj deci nešto. Donosiš svoju kulturu, napadaš njihovu kulturu. Donosiš svoje običaje, svoje praznike, donosiš svoje navike. Ugrožavaš ono sve što su oni i ko su oni. Zato je Amerika ima dva, obalu i centralni deo. I to je razlika ogromna. Čovjek koji dođe negde, pa zbog čega si došao tu? Što si došao ovde? Došao sam da postanem bolje, da zaradim svoju porodicu, da pobegnem ono dakle sam došao. Tamo nešto nije bilo u redu. Dobro. Sad uzmi ponovo, napravi tu diagnostiku života. Gde si tamo manuo? Da li isto radiš ovde? Da li ovde postaješ najbolji trener? Da li ti ovde okolina guši? Da li ovde radiš po ceo dan? Zarađujem više. Pa šta? Pa šta? Ništa se promenilo nije. Apsolutno. Ostaješ isti, fundamentalno se isti. Hoćeš da radiš to, koliko dugo možeš da budeš trener? Do 65. godine? Nisam siguran. Dolaze mlađi koji inspirišu više, čije telo inspiriše bolje. Ja sam to shvatio u nekom trenutku. Neću zauvek moći da inspirišem ljude. Kad sam imao 22 godine, imao sam 89 kg, 6% masti. Atletičar sam bio, dobro sam izgledao. A onda odjednom se probudio sa 30 godina, 100 kg, 32% masti. I tu se zapitaš odmah u startu. Da li želiš da vodiš ovakav život zauvek? Jel nešto možeš da promeniš? Smatram da je poređenje dobro. Zašto? To je kratak, što kažu, kratak feedback o tome ko si ti, a ko su drugi. Gde si krenuo? Da nema drugih, da se odnosno njih orijentišemo, mi bi teško bili inspirisani za neke nove stvari u životu. Osim veliki umovi koji su inspirisani svojim idejama i svojim vizijama. To je neki drugi nivo. Ali nas drugi podstaknu da ih vidimo. Ja sam radio eksperiment sam na sebi da pokušam 7 dana da posmatram ljude sve koji su uspešniji od mene i da merim svoj san, svoju istočnu variabilnost. To nije šala. Ti, to utiče na tvoje zdravlje. Moj REM san se izgubio. Moj duboki san se smanjio. Ja sam spavao i dalje isto sati koliko sam spavao i pre, ali sam bio više budan. Tokom noći sam bio u stresu. Zavisi koji uređaj koristiš. Jasno. Da. Šta ti pokazuje. A onda sam radio istu stvar da se poredim sa ljudima od kojih sam ja bolji. To sam radio upitnik velikih peti skale. Zapravo to možda vidiš da li si visoko na skali ili nisko na skali. Ja sam skočio više na skali. Jer sam bio bolji odnosno ljude koje sam posmatrao. E sad. Na kraju sam shvatio da moram da dozvolim sebi da me inspirišu bolje ljudi od mene. Ili bar za one koje ja smatram su bolji. Su neki možda autoriteti, neki uzori. Neki ljudi koji žive neki život koji bih ja želeo da živim. To ne znači da sam ja na njih ljubomoran. Ne, ne, ne. To je loše za mene. To je ogorčenost. To je ta emocija koja će da me razori na kraju. Ja hoću da budem zbog njih sreće. I da ih pohvalim. Kažem, bravo, svaka čast ovom čovjeku, šta je uradio? Kako je on to stvario? Dobro, imao je bolju početnu poziciju. Već se rodio u Njujorku. Već ima ovde staro bogatstvo, neko porodično. Šta ja mogu da uradim? Pa mogu da odvojim 5 godina svog života. Da preskočim sve stepenike, to jest da ih odradim od početka sve. Da bi došao na neku osnovu. Nauči jezik savršeno. Dobro. Edukuj se dodatno. Dobro. Stvori prijatelje van tvojeg kruga ljudi. Dobro. Napravi neki sistem oko sebe koji će ti pomogne da se unaprediš. Ali ima i neki reper nečega što bi želeo da postaneš. I ko bi želeo da postaneš. Totalno sam van svih priča o sticanju bogatstva. Nekad to me ne zanima toliko u životu. Smatram da je dobro zarađivati, da je dobro imati i da je to
obaveza čovjeka da zaradi sebe i svoju porodicu, ali također ne vidim da je to neki veliki pokretač života. Niti da to menja nešto veliko u životu kod ljudi. Oni ljudi koji kad zarade dovoljno, ostanu isti kao i pre toga, oni imaju moje puno poštovanje. Jer oni pokazuju da imaju neke osnove ovih stavki svih o kojima smo mi danas pričali i razgovarali. Tako da, eto, ne znam šta toliko više da kažem o tome, osim da ove stvari mogu se razviju. Evo, daću i neke strategije, neke korake kako čovjek može da unapredi svoju mentalnu čvrstinu. A to je da posmatra događaj iz druge perspektive. Nešto se dogodilo, na primjer. Dogodilo se to da te neki kolega ovdje s posla ogovarao. I da dolazi vlasnik da će da te otpuste možda. Gubiš posao, ostaješ na ulici, imaš da plaćaš kredite, račune, sve živo. Šta da radiš? Šta bi ti savjetao nekoga da ti je rekao da ima taj problem? I rekao, dobro, vidi o čemu se radi. Razgovaraj s ljudima. Ti kažeš, probao sam sve, a hoće da me opuste. Gotovo je. Tu sam završio svoju priču. Dobro. Šta bi savjetao ponovo sebe? Zaboravi to sve i nastavi dalje. Izađi iz toga, idi na ulicu, nađi novi posao. Pokucaj na 100 vrata. I jedan će se vrata otvoriti. Znači, perspektiva. Ljudi koji su mentalno čvrsti mogu da s lakoćom menjaju te perspektive. Šta je druga stvar? Emocionalna otpornost. Vidi koja je emocija u pitanju. Prepoznaj emociju. Razumi tu emociju. Iskoristi je za motivaciju, za dalje. Dakle, emocija je ljutnja. Šta radi u meni? Da sam ljut, na sve ogorčen i padaju mi sve lađe. Želim da im se osvetim. Odlično. Uzmi tu ljutnju i pretvori u motivaciju. Da unaprediš sebe. Jer to je jedini korak. I ovo je nešto što svi mogu da iskoriste. U svakom segmentu, u svakom delu. To je jednostavna stvar. To su jednostavni koraci. Samo je potrebno da sedneš na krevet i razmisliš realno i racionalno o svemu. Ili ako ne možeš da imaš nekoga kome veruješ, ko ti je lojalan, kome si dao svoje puno poverenje. Kako biti u nekoga siguran zauvek? Ja sam razgovarao o tome sa Marijanom, sa mojom suprugom. Pričali smo o tome dugo i rešili smo da ne dajemo obećanja sebi za do kraja života, nego za današnji dan. Obećavam sebi da današnji dan neću ništa uraditi što tebe možda povredi. I tako dan za dan, dan za dan, dan za dan. A ne daješ neke velike obećanja i sutra padneš u tome. Ali čini mi se da sam, opet kažem, 2016. godina, kroz patnju sam se promenio i postao novi čovjek. Patnja poboljša čovjeka. Učini ga snažnim, učini ga boljim. Učini da on želi da promeni nešto kod sebe. Da sačuva živu glavu za početak, a onda i neke druge stvari. Tako da ako imate neku patnju, ako neko ima neku patnju, neku tegobu, neki problem, odlično, na pravom si putu. To je najbolja polazna tačka koja postoji. Sada si u stanju da pogledaš sve i da to transformišaš. Prepoznaj emociju, razumi emociju, iskoristi je na pravi način. Jednostavno. Fenomenalno. Šta je plan za, imate neko dešavanje koje se zove Red, je li tako, u martu ili kada je to? U martu Red je predavanje koje je nešto najbolje od mene koje sam nikad napravio do sada. To je... Skupio si sve u jednom kao ono? Sve u jednom, jeste. Mm-hmm. Mnogo sam nekih predavanja držao i ovakvi podcast, ali ne možeš ti da daš ništa od ove živa priča. Da se smenjuju teme. Jasno. Napravio sam jedan red u predavanju i organizaciji i razmislio sam šta bi meni značilo sa 23, 4, 5 godina. Šta bi mi značilo sa 30 godina. Šta bi mi značilo kad si imao problem u životu. Šta bi mi značilo kad si imao problem na poslu. Šta bi mi značilo da imam problem u braku. Šta? Nekoliko sati koji nekome mogu da promene život. I seo sam i napravio sam predavanje na tu temu. Ali želim ljudima koji dođu da uspostave red. Idealna prilika za bračne parove, idealna prilika za prijatelje, idealna prilika za samce. Svako ima neku svoju strategiju. Da dođe i posluša i u istom trenutku menja sve kod sebe.
odatle kad iz tog pozorišta izađu nakon 4 sata, moja zamisao ideja je da znaju šta da rade, koji je sledeći korak. I da znaju da će da im taj korak nestane sa uma i misli nakon nekoliko dana, ali da imaće papir jedan na kome će sve pisati. I to će ostati. I to će ostati. Takođe pravimo i taj novi vodič koji je nastavak kompasa, koji je samo dijagnostika ličnosti. To je nešto što je, čini mi se, jako bitno. I deo tog vodiča će biti na tom predavanju takođe. Čini mi se da je ovaj vodič nastavak jedan logičan kompasa koji je bio vezan za pisanje, a ovo je mogućnost svakom čoveku da sagleda sebe iz svih mogućih uglova i da ima, što kažu, empirijski dokaz sebe i svog života. Dijagnostika, ali tako? Dijagnostika kompleta. Bravo. Na jedan način koji je zaista spektakularan i fenomenalan. Dugo smo ga smišljali, dugo smo ga pravili i on na kraju dobija svoje obrise sada. Tako da, eto, to su neke stvari koje radimo trenutno i koje se održavaju kod nas. Dao sam obavezu sebi i zadatak da, pogotovo za ovo predavanje u martu, nismo trebali da ga držimo, nego stigne mnogo poruka, stigne od ljudi i tako dalje, i onda ti shvatiš da nešto moraš da daš. Nešto moraš da uradiš. Nešto, duguješ nešto, očigledno. A to je tako. Ja, čim je tu, to je ispred tebe. Uradi nešto svog života. Daj nekome red. Neko će da kaže ovo nije za mene, ali neko će da složi sve. Neko će doći kući sa svojom ženom nakon tog predavanja. Napravit će idiličan odnos. Jer to je ljudima potrebno. Potrebno im je samo malo. Nije nam potrebno puno. Znam, ja sam bio u tom stanju. Bio sam u tim trenucima, bio sam u tim momentima života. Trebalo mi je neko i nešto da me pokrene. Nije bilo moje vreme ovoga svega. Interneta. Rad na sebi ima lošu konotaciju trenutno. Rad. Žrtva sadašnjosti za bolju budućnost. To je rad. Zato radiš. Zbog čega radiš dnevno 12 sati. Jasno. Da bi na kraju meseca platio svoje račune i da bi nakon 30 godina tvoje dete imalo stan neki. Ili nešto. Nešto si mu ostavio. Tvoj život je dobio smisla. Jer si dao tom detetu neku polaznu tačku koju ti nisi imao. Zbog toga radimo. Nekom nije to u interesu. Neko zaradi milijarde i to mu nije uopšte opcija. I on ima drugi zadatak. Da ostavi detetu tek toliko malo da nema dovoljno, već da se bori. Jer život bez borbe nije... To postaje letargija, jedna klasična. Vidimo kako ta deca završavaju koji imaju sve. Ako nemaju prave uzore i prave vrednosti unutar porodice, to vidimo iz porodice kraljevskih, ja imam u svom okruženju porodice koje su dugi niz godina da je dalje deda je u kući bog i batina. I to su vrednosti koje su jasne. Temelji kuće, temelji porodice, ne znam, Zirojević su takvi. Ja bih volao da uradim to za moju decu. Volao bih da svake nedelje budu ko mene na ručku. I deca, i unuci, i nema šanse da odu nigde. Deda će da poludi ako ne bude to. To je sigurno. Gde će to biti, Srđane? Biće u Srbiji. To je sigurno. Jer ja sam uvijek želao da živim u inostranstvu. I živeo sam. Kad sam bio mali, samo sam želao da putujem. A onda sam dobio posao koji mi je omogućio da čitao sve proputujem. I video sam da ne želim da putujem više. To nije to. A Marijana je uvijek želao, ona je lokal patriota. Ona je ta osoba koja kuća, Beograd, tu da smo blizu, selo neko u blizini, da smo tu. Tako da ja isto sam siguran da i dalje ćemo živjeti na relacijama, ali voleo bih da moji koreni ostanu dalje na Balkanu. Tu se osjećam dobro, osjećam se sjajno i što ne znači da to treba da urade svi, naravno. Već ovo je nešto što meni prija moje duši i sve onome ko sam ja. Tako da će tu biti sigurno. Kuća je gde je srce, tako? Kuća je gde je srce, gde je porodica i gde te poštuju cene. Bravo. To je tako. Inače, ako ti je srce tamo gde je kuća i ako ti je kuća gde je srce, ako te tu ne ceni niko, ti si mizeran. Dakle, sve mora da se posloži. I mi, ljudi sa Balkana, donosimo vrednosti ovom svetu.
I meni se ljudi kažu, napuštaju Balkanci svoje zemlje, Bosnu, Hrvatsku, Srbiju, Makedoniju, Sloveniju i tako dalje, odlaze Crnu Goru, odlaze na neke druge meridijane. To je odlično. Zato što oni utiču na druge ljude. Bilo bi dobro da ne pričamo o Balkanu na jedan loš način, već da pričamo o tome kako da unapredimo i sam Balkan i ljudi koji su dijaspora su jedan veliki deo Balkana. To je jedan deo koji je nezaobilazan i čini mi se da ta konekcija i ta veza mora postane jača. I ne znam, ja da sam neki deo države, neka vlast, nešto, ja bih napravio tu vezu da bude još postojanija i još snažnija i još čvršća, jer to su korani koji će zauvijek biti tu, koji ostaju. I imam mnogo prijatelja Bosanaca, Hrvata, Slovenaca. To je, iako smo nas delali neki ratovi, neke stvari koje su iza nas, ali kad se ljudi sretnu van svoje zemlje, van to okruženje, oni postaju najbolji prijatelji. I tu nema šta. Lako nas zavade, a se mi još lakše spojimo. Hvala ti što si ovo podelio, zato što, evo, reći situaciju kad je bio Nemanja Milović tu, išli smo teretanom, kao što sam tebi danas pokazio, došli smo do slane sobe. I sedi dečko, stvarno lep dečko, kao lutka, moram da kažem, svi kažu da je najlepši dečko u teretani, Hrvat. Boris sedi u stolici. Ja onako nesvesno, kaže, evo ga naš čovjek. I Nemanja dođe, kaže, ovde, kreće emisija, ja sam zaboravio što sam mu rekao da je naš čovjek. Kaže meni, najviše mi se svidjelo svega što si rekao da je naš čovjek, a čovjek Hrvat. Ono, bukvalno, to mi je bilo, zato što se mi ovde svi družimo, a moj cilj mog podcasta, ovde jedan od, jeste to približavanje na još veći način. I mnogo ti hvala što si to podelio, znači će mi da to ljudi čuju, ovo je tvoje mišljenje, jer i mi je puno srce kada neko sedne tu pored mene i priča na taj način, zato što ja verujem da se mi mnogo više volimo van. Kad izađemo, onda shvatiš da smo mi zapravo svi isti. Daću ti opciju da mi postaviš jedno pitanje, ukoliko želiš, ukoliko ne želiš, totalno ok, ali ako želiš, slobodno možda mi pitaš bilo šta. Hoću. Šta ćeš raditi prvo kad dođeš kući nakon ovog razgovora? Da li ćeš nešto uzeti, usvojiti i premeniti? Odlično pitanje, šta mi je prvo palo na pamet kada otvorim vrata, jeste da vidim gde je moj sin, zato što je on sad u tom nekom periodu kad je stalno Spider-Man, bukvalno 24/7 u tom nekom modelu, i tako da ću prvo njega da zagrlim, a šta ću prvo uraditi, prvo ću nešto sigurno, evo to sam pomislio i nekoliko puta u toku emisije, prvo nešto ću sigurno reći svojoj supruzi, znači reći joj nešto lepo. I definitivno ću se držati toga, ne samo danas, nego pokušat ću, mislim, knjiga mi je dosta pomogla, moram da ti kažem da sam pročitao sve do posljednje strane i odlučio da nešto sada, pre nego što završim, pročitam ljudima, tako ću da završim današnju epizodu. A ja zapravo ću usvojiti dosta toga. Moram da priznam da dosta toga usvojam već neko vreme, zato što te pratim dugo i zato što iskreno, najiskrenije si mi velika motivacija da budem bolji čovek i da budem bolji suprug i bolji roditelj. A ova knjiga mi je samo pokazala da bukvalno ojačala to i donekle sam se povezao više sa sobom i obnovio gradivo na neki način. Hvala ti puno. Nema na čemu, to stvarno iskreno mislim. Mislim da radiš divne stvari. Najiskrenije, sada želim da ti se zahvalim na tome što radiš, kako god to zvučalo, znam da menjaš živote mnogih ljudi i to je za mene nešto najlepše na svetu. Cilj mog podcasta je donekle tako nešto, kao što sam ti rekao malo pre, to mislim i sada, ja nemam ni primanje od ovoga, niti planiram da ih imam, ali mi je želja da na neki način pomognemo ljudima, da ja iz ovoga rastem dok pričam sa ljudima poput tebe. Divna ste porodica, to je ono što ja vidim. Imate nenormalno fenomenalnu energiju i dalje mi delujete kao neki zaljubljeni par koji se skoro upoznao. Ja jesam i dalje. Što je meni zapravo... Mirjana, reci. To je možda meni ostavilo najveći utisak danas, pored svega što sam naučio tebe, to je da bih voleo da radim i dalje na svojoj vezi, da sa svojom suprugom se vratim i bude, da kažem, ja znam da je to moj rad i to je ničiji drugi,
ali svaka vam čast. Mm. Eto, to je ono što imam da kažem i sada, ne znam da li imaš nešto da dodaš, ja bih da pročitam nešto. Može, može. Samo daj mi tu, hoću da mu poklonim. Si mu poklonila, već jesi? A ne, već si rekla, a dobro. E, da, ne, daj mi tu knjigu za čas. Ne, to si već rekla, dobro. A ovo je... Da, ovo je knjiga na engleskom, znači to ću ljudima, sad ja čitam na srpskom, pošto mi je srpski mnogo bolje od engleskog i dalje, i mislim da mi engleski nikada neće biti na nivou na kojem ja želim da bude. A ono što ljudima treba da kažem, a ovo je i znak da sam ja pročitao do kraja, granice ne postoje, granice postavljate vi. Ovo je vaše telo, vaš um, vaši snovi i vi znate gde ste krenuli. Možda još ne znate, ali rešeni ste da saznate. Znate šta hoćete. A ne zaboravite, sa čovekom koji zna šta hoće, šale nema. Uradite nešto za svoj život, jer drugi na ovoj planeti nemate. To ono što sam ja hteo da pročitam ljudima. Ja, znači, bukvalno sam se naježio trenutno. Srđane, mnogo ti hvala što ste došli oboje danas, mnogo mi je drago što sam te upoznao, a želim vam sve najbolje u budućnosti. Voleo bih da ostanem u kontaktu, da na bilo koji način se, ne znam, čujemo, ponovo možda vidimo ovde, možda u Srbiji, tako da uživao sam danas, proletelo mi, imam osjećaj da mogu da pričam sa to mnogo dugo, verovatno to mnogi misle. Hvala ti još jednom i sve najbolje. Hvala puno na pozivu, bilo je sjajno, uživao sam. Svi smo ovdje ovako skupili se u malom prostoru, zaista bilo je sjajno. Hvala ti puno na pozivu. Nadam se da će ovaj podcast da poraste i da negde dovede mnoge ljude koji razmišljaju isto, a one koji ne razmišljaju da promene svoje razmišljenje, tako da eto. Hvala ti još jednom. Ja ovo kad si sada to rekao, prvo što mi pada na pamet, to sam mnogim ljudima rekao, kao i Nemanja i tebi, ono što ja osjećam nakon podcasta je nešto što ne može da se kupi i nešto što zapravo ne može da se online dobije. Zato je veliko zadovoljstvo što si tu i što smo, kažem, povezali se sa ovakvom energijom i to je za mene uspeh. Znači, sve ostalo manje više, ali ja, kada ja ostim ovo, ja znam da je dobar posao uređen. Hvala ti još jednom. Hvala vam puno što ste ostali do kraja, ukoliko jeste, tek sad vidim koliko smo pričali, a mi se vidimo u narednoj epizodi Empire State Balkan.